Pozdrav dragi gledaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Laički rečeno. Moj današnji gost je Predrag Kostić Janković, on je bloger, tabletop igrač Warhammera 40K. U principu neću mnogo više trošiti vremena, već ću njega ubaciti direktno u program. Pozdrav Predraže, Peđa. Zdravo svima. Dobrodošao u podcast Laički rečeno. U principu ja volim da pričam u podcastu sa ljudima koji se bave nečime profesionalno ili eventualno su posvećeni hobisti, kako se to kaže, znači imaju nešto zanimljivo da prenesu ono kao nama laicima i donesu neki novi uvid. Kao što smo već rekli, ja planujem negde da posvetimo, bar kako vidim, voleo bih da pričamo delimično o tvom blogu, delimično o Warhammer 40K i nešto o tvom pisanju, pošto si napisao onu kratku priču i onu čuvenu knjigu o Miletu Arbutini, pa imam tu svašta nešto. Nisam još završio. Ne, ali dobro, to ćemo na kraju, ako ostane malo vremena, baš me zanima dokle si stigao i koji su planovi. Pa ajmo polako, u principu ti, prva tema, da pokrenemo prvu temu, imaš blog koji se zove Nerazumni hejt, pa ajde reci nam onako... Nerazumni hejt debelog čoveka, jako bitno, ceo naziv. Ok, u samom naslovu, na WordPress naslov je da, Nerazumni hejt, pa WordPress, jel? Zato sam rekao Nerazumni hejt. Da, pa nije moglo stane celo, nisu mogli da... ne daju toliko dugačak link, ali zvanični naziv bloga je Nerazumni hejt debelog čoveka, zato što kao pokušavam se šalim na svoj račun, naš, ono, kao smej se da ne bi plako i te fore. Ok. U principu, pa ajde onda reci, predstaviti nama, ono kao nekoj laičkoj publici, šta je blog Nerazumni hejt, kako ga ti vidiš i ono kao, koja je tvoja ideja bila kad si ga pokretao uopšte? Pa, moja ideja, što se pokretanja njega tiče, to je bilo, ta ideja je otprilike začeta negde 2017. godine, ja sam inače generalno imao ozbiljnih problema što se tiče psihe tada, i klinička depresija i tako dalje, i bio sam ogorčen, besan na ceo svet itd. I to se naravno ispoljavalo u mojim svakodnevnim interakcijama sa okolinom. I ništa nisam voleo, sve mi je smetalo, na sve sam imao zamerku. Klasično, to je ono, ljudi koji su depresivni imaju nekoliko, kažemo, nekih šablona ponašanja, jedan od ovih je moj, ima ljudi koji bukvalno samo se isključi iz postojanja, i ima ljudi koji su užasno nesrećni, plaču, tužni su, sve ih i tako dalje. Ja sam bio neko je besan. I onda sam taj bes ispoljavao mahom na svima drugima koji mi ništa nisu skrivili, a ne na ljudima koji jesu, ali to je nekako prirodna stvar. Mislim, u tom slučaju. I onda su prosto ljudi počeli govore kako ne bi bilo loša ideja da počnem blog, jer toliko lepo, pošto poetski kao hejtuješ, trebalo bi da počneš da hejtuješ ono. I ja sam, prvo sam se protivio takvoj ideji, zašto ja generalno ne volim da radim takve stvari, da pišem blogove itd. To je meni nekako, ne znam, nikad nisam bio fan toga. Mada to je opet deo depre i samodestruktivnog ponašanja i tako dalje, gde ti smatraš da nisi dovoljno dobar ni za šta i da ne treba ništa radiš, da se to nikome neće dopasti i zašto bi ti to radio i tako dalje i tako bliže. I ali ništa, na kraju sam useo, napisao jedan članak, dopalo mi se i ja sam taj blog vrlo aktivno pisao skoro cele 2018. godine. I to mi je bio neki emotivni ventil kad me neka glupost iznervira i onda uzmem i opljuje me lepo i objavim to i pošaljem ljudima i onda dobijem pozitivne uglavnom reakcije od ljudi i to mi je ne pomagalo da se izvučem iz jame u kojoj sam bio. I taj blog mi je stvarno pomogao, moram priznam, jer da nije njega verovatno nisam siguran da bih, pošto ja sam pre jedno dve godine, malo jače dve godine krenuo na terapiju, psihoterapiju. I to me spaslo, ta žena mi je bukvalno spasla život, jer ne znam da bi sad bio živ da ona nije tu. A u svakom slučaju, kako je vreme prolazilo, sve sam manje pisao hejtove, jer sve manje sam imao potrebu da ih pišem, zato što sam se bolje osjećao. To je taj blog bukvalno možete da ispratite kad sam bio besniji, kad sam bio manje besan, po koliko sam pisao članaka mesečno ili u višemesečnom periodu. I tako da sad objavim možda 1-2 hejta godišnje, ono kad me nešto čačne. Evo baš sam sad posljednji hejt koji sam objavio igračima Warhammera i to je trodelni, tako da treba još dva dela da završim, da izbacim.
Dobro, dobro, u principu ovaj pokrećemo tu temu Warhammera malo kasnije, malo ćemo se držati na vlogu, ovaj, ne, pa onda pa ćemo onda preći, ovaj, u suštini da, mislim, ono kao ja i ti se znamo već relativno dugo preko Facebooka i tako, to ono, jednom smo se videli uživo i ovaj yes. Što mnogo, nismo nešto mnogo puno pričali, ovaj manje više prvi put da baš pričamo ovako kao, jel, video i sve to, ovaj, vidi, ono, u principu meni je tvoj blog ono kao bio super zabavan za čitanje i slažem se ono da nekako vidi se da taj hejt onako izbija, ali ti imaš taj neki ono, tu neku sposobnost da to okreneš donekle na taj neki ono sarkazam, da to bude satirično, da tu ima ironije, onako dosta stilskih figura upotrebiš i onda to nekako i razumem sad još više i još bolje razumem taj tvoj blog nakon što si rekao da je to neki vid terapije za tebe bio i tačno baš se vidi ono, svako ko bude posetio blog i bude video tekstove vidjet će se da se baš primeti to, znači učestalost tekstova, znači definitivno opada kako onda i tvoja terapija počinje, kako se ti bolje osjećaš, manje hejta ispoljavaš. Ovaj, ali u principu na početku ovaj sećam se ono kad si mi slao, znaš, kao napiši neki tekst, pošalješ mi, pročitaj mi, smijem se, onako super, ali definitivno mi je bilo ono kao pitanje koja je motivacija, na to pitanje si definitivno odgovorio i to je to ono. Ne znam, u principu volio bi samo, znači imaš ti tu ono kao neke tri rubrike koje imaš: hejt, brzi hejt i specijalni hejt. Ovaj, koja, da, znači, znači ono, zanimljivo je vidjeti kako drugi ljudi nekako klasifikuju i ovaj prave kao neke rubrike od neki, ja isto ono imam milion foldera sa milion rubrika i ne znam, i piskaram svašta nešto ono kao, i sve to nekako slažem, znaš, kao trudim se da dam neki oblik ono i kao da raspodelim, pa kao ovaj, ajde, kao hejt to je onako generalno, brzi hejt normalno ima smisla, ali ovaj specijal hejt, je li to ono kao već nadgradnja, je li to kao hejt na kvadrat ili kako, koja je logika? Ne, pa to je, pa hejtovi su generalno hejtovi svakodnevnih nekih stvari, da kažemo, mislim, o čemu pljujemo poslu, gradskom prevozu, političarima, ne znam, tinejdžerima, studentima, jer svi znamo studenti su govna, jel te, ovaj, Facebooku, Facebook grupama. To su neke, da kažemo, generalističke teme koje su poznate većini ljudi i onda prosto, na primjer, pljuo sam, imam jedan, da kažemo, viralan hejt, ja to volim tako kažem, ona je o New Age glupostima, prvi, podeljen je preko 15.000 puta za fazon 7 dana. Vrh. Što je bilo super, znam, baš je tu, to je prizvalo dosta besa u gomili ljudi, tako sam veoma zadovoljan time, ovaj, u stvari. I znam da me je podelio tada popularan Beli. Da, sećam se. I drugarica mi javila, ja rekao, gotovo, zatvaram blog, nema više, kao on podelio me Beli. Tako da tim na taj specifično taj blog sam vrlo ponosan. Na taj specifičan, jel te? Da, a što se specijala tiče, to generalno o stvarima koje su manje poznate, nisu toliko o FRP-u, o LARP-u, na primjer, to je generalno za jako malu publiku, zato što prosto mala publika i to se time bavi. I na primjer, to je kad pišem neke kao kratke pričice koje su isto hejtovi, ali prosto nisu hejtovi uobičajenog tipa, nego kratke pričice. Ima čak jedna za koju su ljudi utripovali da je stvara novinski članak, pa sam i ne vredi, ja kažem, ne, izmislio sam sve što sam napisao. I ne, kao, ne, ali odakle si to prepisao? Kao, ja ti razumeš, izmislio sam sve. A čekaj, koji je u pitanju? Ono sa onom Instagramušom što se ozračila u Pripjetu. A, da, baš sam tamo te pitam, influencerka, ali to tako se zove u tebe? Jes. Znači, ja duboko prezirem influencere, to je ovaj, prosto, ti ljudi su mi... Ne umem da objasnim koliko su mi odurni. Cjelinom svojeg postojanja su mi ogavni, znači, pošto svako ko tako juri, da kažemo, ne znam kako da nazovem tu reč, a da nije clout, pošto clout nije čak ni dobra reč za to, mi je gadan. I onda da, prosto... popularnost možda, ono kao, jure po svaku cenu popularnost bilo čime, jel? Tako da. Nešto. Da, pa baš to. A i nije čak, znaš, to su uglavnom ljudi koji nisu preterano inteligentni i koji su, ono,
Ja ne znam ni kako postanu popularni, valjda prosto ima toliko glupih ljudi koji ih prate da je ono kao okej. Ali ovaj, prosto to su osobe koje odu, znači dođu u Pripjat i onda se fotkaju polugole ispred ozračenog ringišpila za decu. Mislim, taj nivo, znaš, i bezumlja, znaš, mi je toliko gnusan i toliko mi je na tema celokupno meni. Da prosto, znaš, ono da Mora sam neki da reaguješ i da napišeš. A to, da sam neki totalitarni diktator, oni bi svi išli ispred zida, tako da, ono, dobro je što nisam, mislim. Ne, streljanje. Ove, ali dobro je što nisam prosto, znači, jer te stvari definitivno ne treba da se rade tako. Definitivno nećemo da te biramo. Makoliko su oni odvratni, jadni, bedni su ljudi. Da. Ovaj, recimo. I ovaj, anyway, znači ja sam prosto osjetio potrebu da isprozivam sve moguće influencere koji postoje tim tekstom i nadam se da sam uspeo u tome. Ali znam, yes, da je dosta ljudi me pitalo, jao, pa odakle si ovo prepisao, pa kao, gde je originalni članak, kao? I evo, fazonu, pa nema originalnog članka, to je moja priča, ja sam to napisao. Pa ne, ovo zvuči kao članak, ti si to od negde prepisao. Pa nisam, to je bukvalno nešto što sam ja napisao iz svoje glave. Da, ali zvuči kao da je novinar napisao, to je zato što sam pisac, umem da pišem. I pisao sam kao da je novinar pisao. To mi je veština. Onda je vredi, ljudi, ima jedna žena, nebitna je, ali ima, ona je čvrsto ubeđena da sam ja to od negde prepisao. I da je to, da se to stvarno desilo. Nažalost nije, ali... Da. Pa vidi, ovaj, s obzirom koliko tu ima, da ne kažem, pozemljivanja, ali otvorene krađe i tuđih tekstova i postova i mimova i svega toga danas, ono, što po društvenim mrežama, što po ostalim portalima, nekako mogu da razumem donekle tu neku skepsu, ali ako nisi, to je to. Znači, ono, u svakom slučaju može da googla i da vidi, da proba da nađe nešto slično, i ako ne nađe, onda si ti napisao, jel? A mislim, nije bitno tog da li sam ja napisao ili ne, poenta je što sam dobro napisao, očigledno kad neko neće meni, čoveku koji sam to napisao, da poveruje da ja to, da sam ja to napisao. Što je zadovoljan sam zbog toga. A s druge strane, kao majku mila, da li si stvarno toliko glupa? Je. To je ono prosto. Mene, sad sam se izašao dosta iz tog moda, ja se ranije dosta svađaš ljudima na internetu, zašto, što se kaže, definicija ludila, jel te? Ovaj, zašto se svađati s ljudima na internetu? Ne znam, zato što su... Ono, i sad stvarno sam prestao to da radim jer nema nikakve svrhe. Znaš, što kada je neko idiot i ostaće idiot celog života i ti tu ne možeš apsolutno ništa da uradiš. Sve što možeš jeste da se izoluješ od takve osobe da njegov idiotizam ne bi tebe afektovao na neki način. I to sam počeo da radim generalno. Isekao sam nestvaran broj ljudi iz svog života u posljednjih 5 godina. Jako sam zadovoljan zbog toga, iskreno. Neki su bili izuzetno toksični, tako mi je zbog njih hiper drago što sam ih isekao iz svog života, ali sad mi je definitivno bolje nego što je bilo pre, recimo, 5 godina. I to onako, baš. Da, što da, mi da. Drugarica rekla da bukvalno kad smo se videli, pošto nismo videli par godina, i onda smo se videli kad sam već išao jednu godinu i po dana na terapiju, bukvalno mi je rekla da nije mogla me prepoznaju. Kaže, ti si drugi čovjek. Jej. Super, terapiju rodila plodom, ovaj. Što se tiče toga, pa da, vidi, ovaj, nekako, ajde, da se ja ukratko osvrnem, meni je bio trip ta cela pojava društvenih mreža, to se, ja sam se dugo opirao, bio sam, kao što ti kažeš, ovaj, nekako sam se donekle, da ne kažem gnušao toga, ali nekako bilo mi je jako neobično i neprirodno, i ovaj, opirao sam se da otvorim Facebook tek 2011. i to kasne 2011. sam otvorio, svi moji su već imali, i onda kao trebalo mi da bi ostao u kontaktu, jer već ono praktično je za to, iskreno. Znaš, ono, ekipa iz osnovne i srednje, pa, znaš, ono, razne te ekipe, društvo, najlakše ostaneš u kontaktu, isto Google je jako super stvar, ali ono, naravno, ima i tu mračnu stranu, ono, svega i tamnu stranu medalje. Ti si to pokrivao u principu i na tekstovima o Facebooku, i ti si ga nazvao Fuckbook. Ovaj, i ono, kao 4 teksta si napisao, čini mi se, ono, tako nešto. Ovaj, ja mislim da je bilo, pa si onda pokrivao, sad ću kažem, ovaj, samo imam to otvoreno, moram da bacim pogled, čekaj, bilo je, gde sam te sad sačekaj, tu je negde, ja mislim da je bilo, da, Fuckbook 4.5, grupne fekalije, prosekur,
Fagbook 4, grupne fekalije i tako, zanimljivi ovi naslovi. Imao si da, trudio Facebook... sam se da budu nekako poetski, da, simbolični. Da, da. Ove. Da, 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 inače, da, da. A inače, mrzim simboliku između ostalog. Smatram da je generalno simbolika ovaj, štaka za ljude koji ne umeju dovoljno dobro da opišu stvari. Ali dobro, vidi sad ono, mislim, kapiram, tebi je donekle modus operandi prvobitno hate, pa tek onda dalje sve ostalo, ovaj, ali da. Sve, mislim da za sve tu ima svoje mesto i simbolika i tako dalje, ostalo što vi ćeš da koristiš, samo treba to pravovremeno i na pravi način upotrebiti i to možda ispadne ok. Naravno, ne treba preterivati, naći neki balans i neku meru, pa to može da bude ok. U principu, tu si ovaj, ali hteo sam da pitam što se tiče bloga, da li si nekad imao viziju da to bude kao još ono kao osim tog nekog ventila za hejt i videoterapije, da li si možda imao neke planove da to kao bude ono kao nešto što redovno radiš i možda da komercijalizuješ na neki način? Ne, nijednog trenutka. Eto, vidiš. Uopšte. Onda to je to. Ja ovaj, sam čvrsti vernik u to da ako počneš da se baviš profesionalno, to jest ono za pare ili komercijalno onime što voliš, da ćeš da zamrziš to što voliš. Moguće, donekle se slažem, ja sam imao tako neke trenutke, mada, ono, još, evo sad ja u principu pokušavam da napravim nešto da to bude, da zaživi, pa eventualno ako bude komercijalno bilo bi super, ali definitivno ovo sad vidim kao neki hobi i onako vidjet ćemo da će da ide, ali mislim da ne mora da bude da zamrziš, ali definitivno ćeš se suočiti sa nekom vrstom stresa koji ranije nije postoji, jer ono kao, znaš, računi stižu, ako živiš od toga, mora kirija se plati i tako dalje, porodica, ovo ono, i u tom trenutku to nije hobi, jel? S razlogom je hobi, a posao. Da, mislim, definitivno. Ja posao radim, ja nikada nisam voleo ni jednu stvar koju sam radio. Prosto posao mi je način da steknem novac, da radim stvari koje volim i zato ga radim. Znači da platim račune, da jedem nešto i da mogu da radim stvari kao ovaj. Da, imam ja naravno job satisfaction kao i svako ko je dobar u svom poslu pa uradi nešto kako treba pa to sve bude dobro pa si zadovoljan, ali nikada nisam voleo to što radim jer ne mogu da volim nešto što radim jer je to posao. Toliko je prosto. Ne. Mislim, znam da ima ljudi koji vole svoj posao, ali ja nisam među njima. Ovaj... Da. I ono, da, možda zamrzeti prejaka reč, ali zgadit će ti se tvoj hobi ako kreneš s njime komercijalno se baviš. Jer nećeš moći da kažeš, e pa neću sledećih 5-6 dana da farbam figurice, imam druga koji profesionalno farba figurice za pare i od toga živi. I stvarno može živi od toga, zato što mislim, bukvalno mu šalju ljudi iz Austrije da im farba i naplaćuje im masno, ali znaš, on ne može da sedne i kaže, e danas neću farbati 2 sata. Ne može. On, da, njegova da. Armija je neofarbana, njegova lična armija je neofarbana, zato što on toliko mrzi sad da farba, da kad nema posla, on ne sedne da farba svoju vojsku, nego ide u šetnju. Da, i zato ja nikada ne bih tako neke stvari koje volim, znači, jedino što bih možda radio za pare je pisanje. A i to bi sve bilo po mojim nekim, da kažemo, ovaj, uslovima, znači, ono da, znaš, jel, ako imam deadline automatski, to je već... zajebana stvar. Da, razumijem te, meni je ovaj, ja sam, hajde, u principu, ni ja u tom smislu ne volim svoj posao, ali definitivno ima tu nešto, znaš ono, pričao sam ranije sa drugim ljudima i ima ta neka razlika kada je nešto poziv, u smislu, znaš, neko jednostavno sebe vidi, tu našao je, on i ne razmišlja da li voli, ne voli, jednostavno on je cijelim svojim bićem, telom, umom u tome, znači neko se našao da bude lekar, učitelj, fudbaler, nije bitno, gamer, da, bilo što. Ali je 100% u tome i jednostavno prirodno mu dolazi i onda postojimo mi svi ostali, znaš, kojima je to jednostavno posao i onda ta, znaš, kao ta razlika, volim da napravim tu distinkciju često između profesije i poziva, to je posle i poziva, pa tako je to kod tebe to očigledno, ovaj, da, ali Kod nas da, većina... Ja nemam poziv, ja imam samo prosto stvari koje volim, stvari koje radim da bih radio stvari koje volim i to je to. Da, jasno. I mislim da je to sasvim okej, znaš, ono, kao neki su, ti ne voliš svoj posao, kao pa da, ne volim ga, brate, posao moram da ga radim, a radio bi nešto drugo. Da, pa naravno. Imam finu platu za to i zašto onda mogu da trošim na gluposti.
Mislim, nisu gluposti, to je nešto što ti... Svako od nas ima pravo da troši svoje pare kako hoće. Ne moramo ne, pa naravno, da, ne, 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 da, da bude. Znači... Nema problema što to su gluposti. Znači, skupljanje malih plastičnih čikica, farbanje njih, to su gluposti, ali meni jako prijaju te gluposti. Znači, nema problema da stvari nazovem onim što jesu, znaš. To imaš ljude koji se jako vređaju, znaš, kao, ja, kažeš mu, skupljaš igračkice. Ne, to su akcijne figure, ne tebra, to su igračkice. Znači, ti si nekom detetu jadnom uskratio sreću da bi ti držao neotpakovanu figuricu na svojoj polici i to je igračkica koja nema svoju primarnu svrhu, koja je da se neko dete igra sa njom. I dobro, to je okej, ima ih dovoljno, generalno. Ovaj, ali ono, druže, nemoj sebe lagati, to je igračka i ti skupljaš igračke. I to je u redu. Da, da. Evo imam druga, on ima jednu, ja mislim, najveću kolekciju Transformersa u Srbiji, skuplja ih od 80 neke. Znači, to su police i police i police Transformersa. Ali on kaže, e, vidi mi igračkice, znaš, nije sujetni nesrećnik. Nije u fazonu, da, ne, ne, ja da, moram da sebe da uzdižem u svojim očima, to je besmisleno. Kao, brate, okej, radiš neku glupost, nema veze šta, bukvalno. Ali ako je glupost, glupost je. U redu je da bude glupost, u redu je da radiš glupost ako ti prija. Ali ne vredi, znaš, ljudi neće nazove stvari pravim nazivima zato što ih to odmah on sebi nekako unižavaju same sebe, što ne razumem. Ali dobro, to je do njih. Da, da, ljudi, ono, mislim, vidi, svako tu ima neki način da racionališe nešto. Naši sam ljudi su veoma moćne mašine za racionalisanje i onda to znaš, onda upadne to u taj neki modus operandi gde se jednostavno, znaš, kao prihvati taj neki setting gde je to neko njegovo ili njeno objašnjenje, ovaj, dovoljno za to i to je to, ide dalje, ovaj. U principu, spomenuo si već više puta Warhammer 40K, okay, što, ajde, kao figurice, tako ti rekao si, imaš jedan specijal tekst vezan za Warhammer, pa bih prešao, da probao bi da zakoračim u taj univerzum, ovaj, bukvalno univerzum. Na, ne treba ti dovoljno dugo ovaj potres za to. Pa vidi, ovaj, ono, ako bude ovaj mogućnosti, definitivno ću te pozvati još jednom ili više puta da pokrenemo te neke teme koje nećemo stići danas. Ali ajde barem da zakoračimo, da predstavimo ljudima koji ne znaju, ono, gledalcima, slušalcima, šta je, ono, laički rečeno, šta je Warhammer 40K, ali bih voleo onako malo zakoračiš nazad, znači ti si svakako prisutan, ono, mislim, ti se baviš tabletop, ali bih voleo da počneš onako od početka, predstaviš, možda daš neki malo i lore, malu istoriju tog sveta, kakav je nastao ono kao AFK u stvarnosti, kad su prve se knjige tabletop pojavio, ako i koliko znaš ovaj, pa onda naravno pričat ćemo i o loru, pričat ćemo i o tabletopu, pričat ćemo i o videoigrama. Ali ono kao ajde ti i reci ono gde, i neki taj tvoj istorijat, gde si se ti prvi put sreo, kad si zainteresuo i tako dalje. Warhammer 4000 je recimo 6-7 meseci mlađi od mene. Ja sam inače februar 87. Tako da on je negde septembra, oktobra 87. objavljen. Tad se nije zvao Warhammer 4000, zvao se Rogue Trader i bilo je baš drugačije. Tad su ovi Games Workshop bili baš, oni su pravili figurice za svašta nešto. Imao je već Warhammer Fantasy, tada on je, mislim, 86. ili 5. krenuo. Ovaj, ali su oni hteli da ubace nešto u svemiru, pa su napravili to. Dosta je bilo mnogo, mnogo blesavije i satiričnije nego sada. Baš su se sprdali onako kad su to pravili. Pa su onda kad su izbacili drugu ediciju, ja mislim da li je to bilo 89. ili 91. Nisam već, to mi je malo mutno. Dobro, možemo da izgledati. Dosta ozbiljili celu lore, celu priču, izbacili neke stvari, ubacili neke druge stvari i generalno to tada ide, znači, ta njihova priča, koja je do duše bila vrlo, vrlo, vrlo je stagniralo sve to što se dešavalo u igri do recimo 2010. tako nešto. I onda su baš ozbiljne promjene u settingu stavili i sad je tako kako je, mislim, to je prosto. Ja sam počeo se bavim time prvi put, recimo, ranih 2000-ih, dok sam još bio u srednjoj školi. Pa je tu bio mali problem, pošto generalno, klasično je kao svaki ovaj tako ozbiljnija, da kažemo, igra strategije i neki hobi koji, ono, da kažemo, pospešuje autizam, to jest privlači ljude sa koji su na spektru donekle, onda imaš problem što većina tih ljudi ne ume se ponaša kako treba u socijalnim situacijama. I onda si imao jako veliku količinu ljudi koji su tada igrali, koji su bili nestvarno toksični, ja ne mogu ti objasniti koji je to nivo toksičnosti bio. Ono, svaki stereotip za debelog štrebera koji si čuo,
sve. Od sve početka je bilo do prisutno. Kraja, sve je bilo prisutno. Srećom sada, svi ti ljudi više, ja ih ne viđam, nikada skoro. Ono, pojavi se ponekad i generalno vrlo se ih brzo postave na njihovo mesto, pošto ovi novi klinci apsolutno ne trpe takva sranja. Ako mogu nešto da pohvalim generaciju za to je da ne trpi sranja, ali matori ih ljudi što je super. Pošto smo mi bezrazložno i trpeli budalaštine od njih. Ja sam bukvalno zbog njih 15 godina prestao da igram. Evo sam se vratio kad su... A, nije toliko strašno, radio sam druge stvari. I naravno, plus sad imam dovoljno novca da mogu da skupljam vojsku i da farbam i tako dalje, tako da sam zadovoljan. Dobro. Našao sam neku finu ekipicu, s njima često igram, tako zezamo se, imamo Discord. Ako možeš se vratimo samo znači, na te neki istorijat u principu Warhammera. Te zanima istorijat igre ili istorijat settinga? To je jako bitno. Sad pošto dve odvojene vidi, stvari. Vidi, sve o čemu pričamo je, ja naravno i znam nešto malo više, ali zbog gledalci i slušalca, ono kao ajde ti napravi distinkciju i onako kao postavi neki temelj za ovu diskusiju Warhammera. O Warhammeru, uh-huh. 40K naravno, znači rekao si već neki mali istorijat, čisto nećemo da davimo, da idemo ono kao baš sve, svaku tačku, ali u principu kako bi ti napravio tu neku distinkciju između ono kao settinga i same igre, znači pošto naravno, glavni fokus Warhammer 40K jeste tabletop, zar ne? Znači, u principu, nekako to je glavna atrakcija u tom univerzumu iz tog nekog, ono kao originalne zamisli. Jel bi bilo to tačno kad bi tako rekao? Znači, u originalnoj zamisli... Glavni fokus Warhammera je zarada novca Games Workshopa, odmah se... Da, kao biznis, to vidi. To je nesporno. Svaki biznis, nesporno. Znači, okay, ne razumeš što je ključno, jer je sve, celokupno sve je podređeno samo tome. Ok, ali u originalu je nastavljeno... Oni će bukvalno da menjaju stvari u igri da bi prodavali određenu specifičnu grupaciju figurica. Verujem. Znači, ali oni nikad ne balansiraju stvari u igri tako da bi bilo izbalansirano, nego, ovo nam se nakupilo, to ćemo sad da prodajemo, pojačaj ga. Opšteno, verujem ti, i doćemo kasnije do problematike i svačega u vezi Warhammer, ali u osnovi je zamišljen kao tabletop igra, nije zamišljeno kao serijal knjiga ili video igara ili filmova iz kojeg je nastao tabletop, nego je u svojoj originali, u kreaciji, znači, i onda iz toga je proizašlo, naravno, ceo univerzum, lora, istorije i brojne video igre od kojih sam neki igrao, na primjer, ja sam igrao prvi put kad sam baš se meni lično onako zainteresovao i saznao nešto za Warhammer 40K, bilo je Dawn of War strategija, ako si igrao, bilo je prilično solidno za te godine i tad kad izašlo i onako baš sam je strastveno igrao, tad sam još uvek išao i u igronice i ono kao gameovao dorekli kompetitivno Counter-Strike ono 1.6 ili šta već je tad bilo, i onda kao dosta sam boravio u igronice i onda kad izašlo baš sam se oduševio i igrao. I igrao sam, čini mi se, Dawn of War 2 i posle toga nisam igrao ništa više, ali vidim da je tu izašlo još dosta igara. Ali ajmo kao da vratimo fokus na tabletop. U principu... Tabletop je primarni, da kažemo, modus postojanja Warhammera. Sve je podređeno tabletopu. Što ovo će inače jako da naljuti ljude koji samo čitaju romane, što mi je jako milo. Mislim, imaš nekoliko aspekata. To je čak, ja mislim, i Henry Cavill relativno lepo objasnio na nekom talk show. Imaš, znači, hobistički aspekt, imaš igrački aspekt, imaš lore aspekt. Imaš ljude koji isključivo samo konzumiraju lore, ili ti predanje, kako već. Priče, narative i tako dalje. Priče, narative, romane, ima i lora po ovim kodeksima, to ću objasniti posle. Ali generalno samo to rade, ne kupuju figurice, ne sastavljaju figurice, ne fajbaju figurice, ne igraju tabletop, samo konzumiraju lore. Tu sam trenutno ja otprilike, tu sam ja negde sad trenutno. Znaš onaj meme sa onim vampirima što ako gledaju sa terase?
Da, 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 da. E, ja sam to sad ovako došao. Ove, ali dobro, zemanci. Ali, ove, naravno. Ali, znači, onda imaš ljude koji samo skupljaju figurice. Naprimjer, imaš ono, dopadne mu se neki model, kupi ga, sastavi ofarba, stavi na policu. Ili ga kupi, da, nekome, plati mu masno da on to sastavi profesionalno ofarba, stavi na policu. I nikada se ne igra sa time. I onda imaš ljude koji bono skupljaju armije. Neki. Pa da, kolekcionarski, da, ali imaš kolekcionarski, imaš hobističko kolekcionarski, imaš ljude koji to kupe, sastave, pa ofarbaju i onda stave na policu, a imaš ljude koji samo kupe. Jer ono, imaš baš neke baš hiperlepe modele, tipa određeni likovi koji vode armije cele, koji su tako toliki modeli, sa ogromnim krilima, nesvaran nivo detalja, pa kad to ofarbaš lepo, to baš fantastično izgleda. I to je okej, razumem da te stvari stoje na polici. Mi sad imaš i onaj Joytoy što prodaju kao one, ne znam koje to scale. Pa ima Joytoy pravi ove Warhammer, kako se zove, evo mi je, majka. Joytoy pravi sad Warhammer igračke, ovaj, bude ono, toliki model, znači, i nivo detalja nije loš, samo što oni baš, ja mislim, da uzmu i skeniraju minijaturu i onda je samo povećaju, što minijature su, minijature imaju visok nivo detalja, stvarno se ori, mislim, Games Workshop je generalno razvio baš tehnologiju što se tiče toga, pošto mislim 30 nešto godina, skoro 40 godina se bave time. Ovaj, tako da te minijature su stvarno hiper detaljne, ali ovaj, prosto kad se to poveća za 200%, vidi se da nije dobro detalje za tu veličinu, a oni ne rade ništa da to dorade dodatno. Tako da to može se kupuje za decu, mislim, to je za decu predviđeno. Praktično, znači, ti Joytoy nisu jeftini uopšte. Ali u svakom slučaju, znači, tabletop je glavni. Tako da što se tabletopa tiče, neke osnovne, bazične osnove su, znači, skupiš vojsku. Imaš 20 različitih frakcija trenutno, bilo ih je mnogo manje na početku, naravno, pa su ih dodavali postepeno. Ovaj, izabereš koja ti se sviđa, mislim, generalno ljudi idu na estetiku, znači ako se dopadaju, ne, ili na, može i na lore, mislim, imaš ono, svi su užasni, svi su grozni ljudi, samo gledaš koji ti je najzabavnije grozan. Pa ono, ne znam, ako voliš anime, izabereš Tau obično, zato što imaju mekove i tako dalje, ako ne znam, ako voliš besne čike, imaš demone neke koji su jako besni i trče napred i to ukuse. Maš ti manje više, za svakoga se nađe po nekog, hoće da nabrojim? Da, ajde onako kao za nekog lajka, onako od principu baci tu neku sliku, kaže ok, rekao si postoje frakcije, to bi mi rekli kao, znači postoje neke frakcije se odnosi na posebne totalno vrste. Znači, u potpunosti nešto nepoznato. Imaš ti što armije, ali znači... Ima i među... Da, armije. To. Znači, imaš armije, prosto 20-ak. Nisam brojao posljednji put kad sam brojao. A znači, imaš 20-ak armija koje su neke prilično različite, neke vrlo slične sa nekim svojim gimicima, da kažemo. Bistom, ono, primarni deo, maksimalni deo armija je ovaj Imperium of Man, jeli, ovaj, to je glavni, tehnički, kažemo, protagonista settinga, zašto to su Starstvo, ljudi, i onda prosto kroz njih ćemo to najviše da... Jeste. I ovaj, tu ima najviše, znači ima Space Marinaca, ima Imperialna Garda, ima... borbene, mislim, Battle, Sisters of Battle, to je prosto borbene sestre, ali to mnogo glupo zvuči kad se prevede, zašto da, dosta ti stvari jako glupo zvuče kad se prevedu. Ima Adeptus Mechanicus, to su bukvalno inženjeri koji su tehnologiju sveli na nivo religije i mahom nemaju pojma kako šta radi i ono kao većina stvari se svodi na rituale, magijske, šamanske rituale, gde u stvari imaš kao, aha, ovo treba se uključi i tvoj ritual je da ti pevaš i mažeš nešto uljem i onda pritiskaš specifičnu dugmad, a to je u stvari samo ono maintenance, najobičniji proces, samo su oni to ritualizovali u potpunosti, pale sveće, pale tamjan, mašu kandilom. Ima tamjan, kako gori sve vreme, to. Tamjan gori i dimi sve vreme. Da, mislim kao glavni inženjeri se čak ne zovu inženjeri, nego zovu tech pristovi, znači to su ono sveštenici tehnologije, mislim. Da. Monasi i sveštenici, da. I sad znači najviše armija ima, da kažemo, u tom ovaj, imperiumu, pa onda ima frakcija haosa, to su negativci, mislim svi su negativci u ovom settingu, tako oni su najnegativniji negativci. I to su opet space marinci samo koji veruju, koji obožavaju haos i neki demoni.
I onda ima treća frakcija koja je naj, da kažemo, najkoloidnija, koja je samo kao Xenos, to su svi koji nisu ljudi, obožavali, ne obožavali haos, znači... Svi vanzemaljci koji nisu ljudski. Svi vanzemaljci, jest, tako je. I tu ima svega, mislim, tu ima bukvalno... Prvo imamo orke, koji su bukvalno, znači, veoma glupi britanski fudbalski navijači zelene boje. To je otprilike, tako su ih, kad su ih pravili, to su pravili. A bez zezanja. U suštini neka vrsta gljiva, zar ne? Oni u svojoj nekoj biologiji, oni ispadaju kao neka... Oni tehnički puštaju spore, rastu pod zemljom i onda iskaču potpuno formirani. Neverovatno nešto, da. Ali dobro, to je skoriji, da kažemo, pošto Games Workshop jako poznao po tome što retkonuje sve živo. Kad im se nešto ne dopada, što su tipa pre 20 godina pisali, samo izbace da više nije tako nego drugačije. I nemilice to rade. Dobro. To jako nervira starije uživaoce Warhammera, jer kao, menja mi stvari, Ali dobro, i njih treba nervirati. A to je točno. A vidi, zanimljivo mi je taj ceo aspekt toga kada kao u 1984, jel, kada ono kao istorija se prepisuje, jel, da se ukraja, tako i te korporacije koje su napravile nešto nekada što je na početku bilo samo da izgleda cool, to im je bila prvobitna motivacija, sad oni pokušavaju da naknadno ugrade istoriju, pozadinu i neku evoluciju ili tako dalje. Pa, znaš kako, od kako su postali publicly traded, prosto više nisu ono što su bili. Znaš, oni su ranije bili stvarno hobistička firma koju su vodili ljudi koji su se bavili hobijem, koji su voleli hobi, a sad su bukvalno samo klasična bljutava korporacija koja samo će zaraditi što više para. Mislim, to je tužno. Okay, pa jeste, to izuzetno tužno. Na ostale armije. Da. Pa dobro, znači imaš Space Marince, oni su ti kao Buster Boys settinga, generalno celog, zašto oni su, većina ljudi kad pomisli na Warhammer, pomisli na Space Marinca. Dobro. Zašto to je prosto najvidljiviji, najupečatljiviji, znači, čekaj. Tu imamo jedan od Space Marinaca, ne obojen, jel? Jeste, najobičniji, da, nisam, ovi su na stolu su mi neobojeni, zato što obojeni su mi tu negdje u kutiji. Spremni za tuč, ali nemam ni jednog obojenog Space Marinca, tako da to sam tek skoro počeo, dobio sam za rođendan par komada, pa sam krenuo da ih sklapam. Mi tu imamo i Tiranide, i Tau, i to sve neka vrsta zemaljaca. Većina ljudi igra kao čovečanstvo. Mislim, ono kada realno u settingsima i u početcima. Nažalost, većina ljudi igra Space Marinci, iskreno. To je jako, jako irritantna stvar. Na bilo kojem turniru na koji dođeš, recimo, ako imaš 32 igrača, imaš od tih 32 igrača barem 20 igraju Space Marince. Još 10 igraju ono neke haos nešto i onda imaš možda 4-5 Xenos armija. Xenos i to je, od toga je... A od toga su 3 Eldari, zato što su Eldari trenutno veoma, veoma overpowered. A oni su overpowered poslednjih 5-6 edicija. Oni su, Eldari su svemirski vilenjaci elfovi. U suštini, pa, ako recimo, može tako. Bogokolno da se izrazimo tako. U suštini, da. Samo, prosto, njima nisu posljednjih, ne znam, jako malo, mislim, dosta njih se koristi 30 godina stare modele, jer nema novih verzija za te, za neke jedinice. Pa onda kao valjda da bi im se iskupili, GV ih stalno pravi da budu veoma jaki. Da, reci mi sad, ja u principu nikad nisam prisustvovao tabletopu i nikad nisam igrao. Koje su ona kao osnovna pravila? Koliko figura? Tu znam da imaju neki poeni, da se po poenima prave armije. Jel možeš malo da nam objasniš u principu taj moment tabletopa? Ono, kao rekao si, ok, turnir 32, svima je to poznato. Ono, kao verovatno, kako ide sistem takmičenja i tako dalje. Ono. Kako možeš? Da, može, naravno. Ovako, kao prvo, znači, tvoja armija, gleda se veličina bitke na početku. Znači, ti kad se dogovaraš sa nekim da će igrati, pošto 95% igara koje se... Izvinjam se, ispomeneš to. Samo lagano. 90% igara koje se igraju su casual. Zato što većina ljudi su casual igrači, jer većina ljudi nemaju modela. Prvo, ti možda imaš specifično, pošto da bi si ti
kompetitivno borio, ti možeš da imaš jake modele, svaka je mjesto jake i slabe modele. Većina ljudi kupuje modele koji se sviđaju zbog toga što, šta rade, kako izgledaju i zbog priče neke pozadinske, ali dosta tih modela su slabi. Ili prosto oni nisu dovoljno dobri u tome da ih upotrebe kako treba. I onda dosta igrača koji igra vrlo casual i ako ili bolje igraš, razvalit ćeš ti njih sigurno. Tako da se onda gleda socijalni aspekt igre. Ti se dogovaraš sa nekim, ići kada ići ćemo u sredu u klub, igrat ćemo, dogovorite se koliko sati, dogovorite se koje ćete armije da igrate, pa onda gledate u koliko poena ćete da igrate. U principu se igra u 1000, 2000, 3000 poena. Može i bilo koji broj između, mislim u kojem možete dogovoriti da igrate u 724 poena ako hoćete. To je do vas. E, i onda sad vi, ti znači imaš taj, da kažemo, pool od 2000 poena i svaka tvoja jedinica, koja se uglavnom sastoji od određenog boja modela, specifičnih, košta određeni broj poena. I sad ti bukvalno, aha, on će da igra tu armiju, pa onda bi ja dobro bilo da stavim te jedinice, pa onda staviš te jedinice, pa vidiš koliko ti je poena ostalo da upotpuniš to, pa sad ako si igrao manje poena, onda je dosta komplikovanije napraviti armiju koja je pokrivena dobro. Uglavnom možeš da ostaviš neku veliku slabost da bi napravio nešto da si jači, pa se onda nadaš da on neće da eksploatiše tu slabost i tako dalje. I ono, turniri se standardno igraju na 2000 poena, ranije su igrali na 1500, sad si igraju na 2. Ali dobro, turniri su potpuno samo jedno pitanje, znači, je... samo jedno pitanje kad smo već kod poena. Znači, u principu ti imaš 2000 poena da sastaviš armiju i sad ja ne znam, lupiću, ono kao jedan, ono kao, ne znam sad koje jedinice imaš, koja ti je najslabija, ali verovatno najslabija jedinica je lupan sad 50 poena, a najjača je možda 500 ili 750, ne znam već koliko. Tako i nešto, onda sad imaš, da, recimo. Da, ti recimo sad, i ti onda sad imaš kao određeni tabletop, znači na nekom tom stolu, postavi se kao neka polje za bitku ili kao neki taj setting. Pa doći ćemo do atla polako. Okej, izvini. Ovi, samo rekao, hoću da postavim znači, neku sliku sad... gledalcima, slušalcima, da imaju video, da, u čemu se radi. I sad vi se dogovorite i onda pošaljete liste, to se zove lista, kad ti sastaviš šta ćeš da igraš, ti pošalješ svom protivniku listu, on tebi pošalje svoju, kažeš ok, je u redu, je, znaš, sve je to u redu, ako vidiš, ako ti se baš ne dopada, kažeš, brate, baš mora ovo, kad ja sam hoću da pijem pivo sa zezam. I kažeš, aha, dobro, pa onda ti napraviš opasniju listu. Mislim, to je opet sve stvar dogovora. Pregovor. Pa da, to je prosto je to ono, to je sve stvar socijalnog dogovora. Znači, ako neko stalno pravi gluposti, laže, namerno menja listu da nije javio i tako to, pa neće niko igrati sa njim, znaš, onda će biti, neće naći s kim da igra, i onda će ili početi da se ponaša kao normalno odrasla osoba, ili neće igrati ni sa kim, osim ako uspe se prijavi na turnir. U kom slučaju, bukvalno imaš neke likove kod kojih većina nas bukvalno samo preda meč čim vidi da je pala sa njima. Jer nećemo da igramo protiv njih, zašto je toliko neprijatno igrati protiv njih, zašto su toliko neprijatni saigrači, da nećeš da se nerviraš 3 sata protiv budale umjesto, samo ćeš kažem, pa predajem se, nema veze. Čak ako bi ga dobio, znaš. Ali dobro, to jako su retki. Takvi ljudi su izuzetno jako retki, meni se jako sviđa, pošto ih je ranije bilo strašno puno. Sad ih ima mnogo manje. Anyway, znači vi se dogovorite po ene, sastavite armije, dođete u klub, i sad prva stvar koja se radi je postavljanje terena. U klubu imate, mislim, možete da igra i kod kuće, nije to problem, ako imate dovoljno veliki trpezarijski sto. Dimenzije stola su 44 puta 60 inča, pošto sve se meri inčima, je britanska igra. Da, naravno. Što je 1,52 puta metar... Ti kako si rekao, 44 inča puta koliko? 2,56 i 1 inč. 2,56 i 1 inč. Znam, nego mrzim sad da sad množim u glavi. Ne, sve okej. 1,5 puta 1,80, tako nešto su stolovi. Da, u suštini veliki. I sad, da, imaš, mislim, u klubu generalno imaš teren koji se postavlja, znači to su on mini diorame, bukvalno zgrade, ruševine, olupine tenkova, ne znam, krateri, brda, šume, šta hoćeš. Postavite teren kakav želite, kako želite. Generalno se tu gleda da bude neka simetrija terena, da ne bi bilo ono nefer prema jednom od igrača. I kada postavite teren, onda gledate kako ćete igrate, pošto imaju sad neke karte koje se vuku da bi, na primjer, gledao na kom delu stola ćeš tačno postaviš svoju vojsku, pa onda, aha, taj del stola. E, i onda kreće, znači, postavljanje vojske. Sad to se radi na izmenično. Ti postaviš jednu jedinicu, tvoj protivnik jednu jedinicu. Ti jednu jedinicu, on jednu jedinicu. Tako da prvi deo strategije
je u sastavljanju liste, drugi deo strategije je u postavljanju jedinica. Jer jako to, mnogo puno toga zavisi od toga kako će da postaviš jedinice, jer se tad još uvijek ne zna ko igra prvi. Mm-hmm. Znači, baca se kockica za to ko igra prvi tek kada se sve jedinice postave na 100 i više ne možeš da ih pomeraš. Aha, okej, okej. Tako da, ja obično igram jako agresivno. Znači, postavim ih napred, dosta stvari su izložene u startu, što je jako loše ako igram drugi, jer će mu dati bukvalno džabe da mi puca u polo vojske. Da, pogotovo ako je tao. Da, da. Da, da, ali ako je tao, ne mora ni da pomeri vojsku, vidi me i puca preko celog stola, da. Da, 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 da. E, i to, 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 ako možeš, ako imam možeš drugara, sad, okej. Imam drugara igra tao. Kaži, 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 kaži. Imam, znači, drugara igra tao, bukvalno, kad se postavim pored njega agresivno, on dobije prvi potez, on mi ubije pola vojske, jer ne mora da, da se pomera uopšte, vidi već. Da, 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 da. Ovo, ali dobro, znači, i sad vi postavite jedinice, rolate koji igra prvi, i onda kreće, znači, ima igra, traje 5 poteza, ranije trajala duže, ranije bilo 6, pa može još, ako neko hoće. Uh-huh. Sad je 5 poteza, posle 5 poteza to je to. Odluči se nekad, da kažemo, primarni objektiv, ne znam kako bi se po naški to reklo, objektiv, ono šta bi to bilo. Pa misija, cilj, možda, recimo, ili? Primarna misija, primarni cilj, znači sad to je jako bitno da se, pošto se igra pobeđuje ili tako što ubiješ sve modele protivniku, što generalno praktično neizvodljivo, znači tako ima puno vojske, ili da ga pobediš tako što ćeš imati više victory poena od njega na kraju meča. Znači, i sad, primarna misija ima određeni skor svakog poteza, ti ćeš i povući toliko victory poena, zavisno od toga da li kontrolišeš neke ključne tačke na mapi, da li si ubio više modela nego on i tako dalje. Te stvari, zavisno od misije, imaš gomila misija, svaka nešto drugo radi. Ima sve da popiše na karti. Vučeš sekundarne misije koje ti također daju opciju da skoruješ, ali to onda moraš da biraš, aha, hoćeš li da ovde stavim njih koji onda neće smeti da pucaju ili ću da pucam ipak sa njima, i to je isto jako bitno, i na kraju se to sve sabere i poglase ko ima više poena i taj je pobedio. Dobro. Generalno, znači, svaki potez je vrlo prost, ima faza kad se jedinice kreću, faza kad jedinice pucaju i faza kad jedinice uleću i kreću se biju prsa u prsa. I to je svaki potez ide tako. Znači, prvo ti igraš, recimo, ako si Vuko da igraš prvi, krećeš, pucaš, biješ, pa onda tvoj protivnik kreće, puca, bije, i to je onda prvi potez. Pa onda drugi potez isto, pa treći, pa četvrti, i tako dalje. Dobro, izvini, sad jedno pitanje. I to pitanje može da traje. Da, jedno pitanje. Ti si rekao ima pet potez, kao pet turnova u suštini, pet, ono... Pet rundi. Tehnički 10 poteza, da. 10 poteza, i sad recimo pet sad ono kao rundi, to... Da. Onako kao plastično rečeno, znači ono, ti sad recimo, ako imaš nekog, recimo sad, ono, marinca, nije bitno, imaš svemirskog marinca, ti si ga stavio, kažeš, voliš da igraš agresivno, što znači da si ga ti stavio relativno blizu neprijateljskih snaga, otprilike, i sad ti onda primjer, bacaš kockicu, ili kako računate, šta rešava pokret i uspeh? Bacanje kocke, pokret ne rešava, mislim, za pokret ti generalno imaš koliko on može se kreći. Taj specifičan svaka jedinica model ima svoje različito, da. Jeste, svaka jedinica ima svoje, pa generalno ne, većina armija ima uniformno kretanje između jedinica, uglavnom se kreće određeni broj, 5-6 inča, to je neki kao normalan speed, ono, neki su brži, neki su spori, vozila su obično brža, osim ako nisu baš spori tenkovi. Ali, znači, ti možeš da se, na primjer, tog običnog, klasičnog, standardnog, ovog što sam pokazao, Space Marine, on se kreće 6 inča. I ti sad uzmeš lepo inčovni metar i izmeriš 6 i možeš da ga pomeriš bilo gde u krugu oko njega u 6 inča. I sad, kad dođe pucanje, ti pucaš tako što bacaš šestostrane u klasične jump kockice. I sad, svaki model ima svoju sposobnost pucanja, koja se meri brojem od 2 do 6. Što je veći broj, to je lošija sposobnost. Što obično znam da ljudi ide u minus. Znači, jer ti da bi pogodio neprijateljsku jedinicu, treba baciš broj koji ti piše na ovoj toj veštini pucanja i da ga prebaciš. Pa ako ti jedinica ima tipa 3+, to piše 3+, ti treba baciš 3, 4, 5, 6 da bi pogodio. Ako ti piše 6+, ti moraš na šesticu samo da pogodiš. I onda ćeš mnogo manje pogoditi. I sad ti, na primjer, ne znam, sa jedinicom od 10 Space Marinaca imaš 20
puta da pucaš, ti baciš 20 kockica i svaka koja je, koja je pala na 3 ili više je pogodila. Da, da, kada da, pogodiš, da, da. Onda ide ranjavanje. Znači, jel ti si samo pogodio, nisi da je ranio, pošto neprijatelji imaju oklop, tvrdu kožu, zaštitna polja, razne gluposti. Regeneraciju. I sad ti da bi... itd. itd. I sad ti da bi ranio, sad ima nešto što se zove, znači, oružje ima karakteristiku koja se zove snaga, a neprijateljska jedinica i svaka jedinica ima karakteristiku koja se zove ono, toughness, izdržljivost. Uporediš ih, znači gledaš, ako su, uporediš njih te brojeve, ako je toughness jednak strengthu, ranjavaš na 4 ili više. Znači 50% šanse imaš da raniš efektivno, 4, 5, 6. Ako je snaga veća od toughnessa, ranjavaš na trojke, znači 3, 4, 5, 6. A ako je snaga duplo veća što se dešava, onda ranjavaš na dvojke, znači 2, 3, 4, 5, 6. Što je super, jel samo na keca ne uspevaš. I čisto da znaš, 99% šanse, ako ranjavaš dva put, samo bacit ćeš jedno keca. Znači to se dešava uvijek. Znači to je prosto, ono, Warhammer. Ovaj, a recimo ako je toughness veći od snage, ranjavaš na petice. Znači to je već dosta teže raniti, a ako je duplo veće, onda na šestice, što je opet jako komplikovano. Tako da, da ono, imaš dosta vojski koje recimo imaju nestvarno veliki broj pucanja, na primjer orci. Orci pucaju nevjerovatnu količinu puta, bukvalno kofu ono istresaš na 100, ali oni pogađaju na petice, što je... E? I em što pogađaju na petice, em što su im oružje generalno slaba, pa će još mnogo malo njih da rani. I onda ti super, baciš 48 napada, ali pogodiš tipa 15 i raniš 7. Znaš, i onda, e, a kada raniš, znači, onda protivnik gleda na koga će te rane da idu. Pošto protivnik može bira koje modele će da specifično targetuje tvojim napadima. Ima strateške vrednosti, na primjer, ne znam, ti staviš 9 modela napred i 10. zavučeš u zgradu iza njih i on je u kaveru. Ima jeli zaklon i on onda ima neke benefite toga i onda ti kažeš aha, alokatujem na njega, znaš, i onda za njega kad onda on baca save, to je da spase, i sad svaki model ima tu save vrednost i treba da prebaciš, da pogodiš ili prebaciš broj koji piše na tom jeli save-u. O marincima na primjer te plus, zato su oni super jer su ono, generalno sve su ispod 50%, znači oni pogađaju 65% puta i rabiraju, ranjavaju češće i te lakše, ali pošto je on u kaveru onda može još da smanji to da lakše save-uje, ali zato na primjer neka oružja imaju bukvalno penetraciju i onda ta penetracija diže se, mislim malo je komplikovano ovako, lakše bilo kad bi igrao. Naravno. I tako dalje, tako bliže. I sad ako on uspeva spase, jebi ga. Ti si njega pogodio, da. To je probilo oklop, ali on je rekao, e, ništa od toga. A ako ne uspe, onda pije damage. Znači, i sad ti imaš ono, većina oružja ima fixan damage, 1-2 poena damage obično. Neka oružja imaju da se baca kockica, to je D3, to je znači šestostrana kocka, samo se 1 i 2 računaju kao 1, 3 i 4 kao 2 i 5 i 6 kao 3. Ili D6 plus nešto, to je obično, znači šestostrana kockica. Samo sto standardni nazivi za kockice, to je još od 70 koje, kad je krenuo D&D, to je prosto tako. I onda ti kad izrolaš, on vidi koliko damage je dobio i onda rasporedi to. I onda svaki unit ima nešto što se zove vundovi. Što je efektivno broj rana koji može da model podnese pre nego što umre. Većina pešadi ima jednu ranu. Što znači ti, na primjer, naneseš nekoj jedinici u 9 napada po 1 damage. 9 njegovih modela će da umre ako, ne padne, ako padne svih 9 save-ova, na primjer. Aha. Ali marinci imaju 2. Da. Zato su marinci super za početnik jer malo teže umiru od drugih armija. I generalno tvrdi su, solidno, oni su ti onako negde mid. Baš su mid što se tiče toga. Da li bi mogao da se izrazim da su marinci neka vrsta kao all round? Ako to može uopšte da se kaže. Zato oni bi bili all round. Solidno zaokruženi iz većine aspekata, jel? Da, mislim može da je tako. Neko to jako, jako dobro opisao. Oni su švajcarski nož, ali pozlaćen švajcarski nož. Znaš. Jako smrtonosno. Pa da, zajebani su manici. Mislim, i u loru su daleko zajebaniji nego na tabletopu, jer na tabletopu ti prosto moraš da izbalansiraš stvari, da funkcionišu. Jer kad bi bilo da kao mehanizam loru, igre mogao da funkcioniš. Da, ti bi stavljao 5 marinaca na stoj, oni bi brisali sve što vide. Mislim, znaš, nije prosto...
Da, da. Ne bi bilo zabavno, osim ljudima koji igraju marince, naravno. Naravno. Ovaj, a to nije poenta, poenta da obema. Ja recimo, pa ima baš par igara gde sam izgubio, spektakularno izgubio, a mi je bilo toliko zabavno da gubim, da me bilo baš briga što gubim, jer je stvarno bila dobra igra. Baš je ono, čovjek radio neke neverovatne stvari, znaš, baš su mu uspele neke super stvari. I ovo, prosto onda ti je zabavno da igraš. Šta je uradio? Ajde, pokušaj da nam preneseš, kad si nas već zaintrigirao. Uleteo mi je tenkom, koji, ovaj, kako se zove, koji je bio tipa na, mislim da je ostao na jednom vundu, uleteo mi je tenkom u neku pešadiju, pregazio pola njih, ovi su se tukli nazad, ubili ga, on je eksplodirao i pobio ih sve. Jer okay, vozila okay. Mogu da eksplodiraju. Super. Naprimjer, to je bilo super zabavno. Strava. Tako, u principu... Pa mi je bilo super zabavno kad sam modelom od 60 pojena uspeo da razvalim u jednom napadu vozilo od 700. To je bilo jako zabavno. O, da, da. Znači vidi, da, ali to je zanimljivo. Kockice, mislim, unose taj neki random efekat i yes. zato mi to sve deluje tako super zanimljivo, jer u suštini, naravno, veština je potrebna, mogućnost strategijskog razmišljanja, znači kao strategija, kao dugoročno, ali opet zahteva veoma veliku posvećenost i fokus i na taktici. To je ono kao kratkoročno. Yes. Znači, ali, znaš, ono kao, baš ima mnogo aspekata i sam tabletop deluje super zanimljivo. Ono. Yes, yes, pod uslovom da nije kancerogen saj protivnik. Generalno nisu, znaš, nisu, generalno nisu, to je dobra stvar. Znaš šta, caka je što dosta ljudi ovaj... je jako bitan, ne mislim, možda 40% svakog ovaj casual, a da dobro ima i toga na turnirima, naravno dođu gdje se sprdaju generalno. Cijela pojenta igre je socijalno neko, socijalni moment, jer ti si s nekim provodiš 3 do 5 sati u istom prostoru. Kako traje u proseku partija, ali tako? 3 do 5 sati. A, znaš kako, ja mogu partiju ako igram sa likom koji ume da igra završen za 2 sata bez problema. Aha. Ali ovaj, imam jedan dečko koji je, čovjek je početnik, sporo igra, ne zna još stvari, zaboravlja stvari, itd. Sporo, sve radi sporo. S njim sam igrao tipa jedan game, sam igrao 7 sati. Ceo dan smo sedeli u klubu. Mislim, bilo je prijatno, zezali smo se, naručili smo neku klopu, ispričali se bog zna kako, znaš. To. Jer tu je dosta taj socijalni aspekt, dosta ljudi maši, ovaj, kao mislim sad ono, pošto većina ljudi naigrali igre preko interneta, ovdje čak ono više bitno zezanje sa nekim nego igranje naše. Ono, ako ćete igraš ozbiljski, dobro, rećemo, igramo ozbiljno, ali hoćete utabam za 3 poteza, znaš. A ako nećemo, ćemo se sprdamo, neću raditi sve optimalno, znaš, zezat ćemo se. Da, da. Jer to je jako bitno, da li ti hoćeš se zezaš ili hoćeš ozbiljno da igraš, to isto treba naglasiti. Ali da, znači, socijalni aspekt je jako bitan i dosta ulogu igraju kocke u casual igrama. Mhm. Kod kompetitivnih gameova, ako je lik baš dobar, on može prilično da izignoriše šta rade kocke. Zato što može da se pozicionira tako da to nije toliko bitno. Jer kretanje je kralj. Znači, to je to. Ako ti umeš da krećeš vojsko kako treba, ti ćeš izbeći da neko puca u tebe, a ti ćeš onda moći pucaš u njega sljedećeg poteza. Ima toliko tih strategija koje ja i dalje ne mogu da izvedem zato što prosto ne umem da razmišljam na tom nivou. Igrao sam ja, pošto sam igrao par turnira, igrao sam ja protiv likova koji su stvarno ono, znaju šta rade. Svetski nivo. Imamo igrače koji su svetski nivo. Uzimali smo mi neka prvenstva, neke ozbiljne turnire pre par godina, baš smo ona, pre korone, svašta smo, baš su naših par stvarno igraju ono, baš lome. Mm. Lik me obrisao pato sa mnom u prvom potezu, znači na tom turniru, bukvalno igro je Tao do duše, ali to takav spray... Do duše. E, ali ne, on je meni ušao u facu. On je došao sa svom vojskom ispred mene i obrisao me. Znači, on nije se držao pozadi, nije morao. Mm-hmm. Jer on je, znači, to je bio prvi potez, on je dobio da igra prvi. On je došao, ubio mi je sve što može da radi bilo šta dobro. I onda je game je bio gotov tada. Ja sam mogao samo kažem, ok, pobedio si, predajem se, a sam rekao, ajmo da odigramo do kraja, da imamo šta će biti. Rasturio me, ali znaš koliko je to bilo, toliko je majstorski to odigrao, da ono, znaš koliko gledaš, brate, dva profesionalna igrača u sportu koji se razumeš kako igraju i bukvalno vidiš ples. Znači, to je bilo prelepo za gledati. Da, da. Znači, umetnost je. Da, da, da.
I znači, tako da u casual igrama kocke igraju dosta ulogu, u profi igrama ne toliko. Znači, u principu, samo se osvrnem na trenutak ako može. Znači, u principu ti praviš tu distinkciju, već više par puta si rekao, ti razlikuješ casual i kompetitivni taj aspekt. I ako mogu onako da sad ajde, ja nisam igrao tabletop Warhammer, ali primetio sam to, na primjer, ono kao igrao sam LOL 100 godina i imam taj love-hate relationship sa League of Legends i naravno prepoznaće se drugi gameri u nekim drugim igrama. Svi mi imamo taj moment gdje igramo casual sa društvom, pa da li je Counter-Strike, da li je Quake, šta god daje, i ono kad se zezamo, skor ti nije bitan, ko dobije rundu manje, više nebitno, bitno da je zabava tu. Tako je i tu u principu u tom casual svijetu, dok sa druge strane kompetitivna scena, to je ono kao to, idem da pobedim, maksimalna efikasnost, maksimalni fokus da sve odradim što bolje mogu. I sad, naravno, ukoliko si ti onaj high level 1%, ti možeš, tebi je i competitive casual zabava, jel, jer si toliko dobar, tako nešto, može se kažiti. Mislim, ja nisam 1%, ja sam ono... Ne, dobro, polako. Ja sam mnogo bolji nego što mislim da jesam, ali nisam toliko dobar. Znači, ja imamo u klubu generalno, pošto ima taj klub Zmaj se zove profesorskoj koloni, ili kako se zove onaj deo tamo kod Cvićeve. Ne znam. Ne vezi, tu je Zmaj kod jednog parka, tu se igra dosta. Ima jedan drugi klub, Singidunum se zove, on je blizu tamo policije, ove glavne, one u Despota Stefana. I sad Zmaju ima onako gamut ceo od apsolutnih početnika do ozbiljnih proigrača. I sad, prosto da, mislim, ljudima koji su, znam neke momke koji su baš su visok nivo i sa njima kad igram opet je sprdnja zezanje, ali me gaze. Gaze me, ali se sprdamo. Tipa ima taj dečko koji igra, jedan dečko koji igra Tao, Mihajlo se zove, znači on kad igrao za ozbiljski, ja mu ne mogu ništa, on će mene da razvali. A kad se zezamo, ja mogu da pobedim, ali ja znam da je to zato što se zezamo, jer on nije napravio optimalnu listu, jer ne igra do balčaka, znaš, nego se zezamo. I onda nije sve optimalno, neće ovo ovdje, neće ovo onda, nego brate, zezamo se i znaš. Onda nije ni bitno, onda se zezate. Onda ćeš čak namjerno pošalješ neku glupu jedinicu da izgine zašto je smešno, znaš. Ono tipa pošalješ obične vojnike da kundače terminatore koji su ono grdosije ogromnih oklopima koji ih samelju nekim kanđama, znaš. Ali to je zajebancije, jer poslao si obične ljude da kundače nešto što fazon hoda pri zidove, znaš. Ali to je onda zezanje. A kad igraš ozbiljno, onda tu nema zezanja. Mislim, nema zezanja u tom smislu, opet su turniri zajebancije, opet se ti sprdaš sa likom preko puta tebe, ono, koji stoji za stolom. Opet tu, znaš, gleda se, juri se ta neka lagana atmosfera, nešto. Neko, jer ako počne neko da se žesti, ako neko počne da se nervira, to već game može se završi, znaš. Mm-hmm. Imaš ljude, naravno, koji ono kreću da bes nekad gube, ako mnogo gube, koji su nadrkani u startu, ako, na primjer, ti igraš armiju koju oni ne vole, jer dobro radi protiv njihove, na primjer, onda se nadrka u startu i kreće da cmizdi kako njegova armija ništa ne valja, kako ova tvoja armija overpowered, bla, bla, bla. Ja sam tvoj druže, hoće da završavamo odmah sad ili ćeš, znaš, ono. Jer ja nisam došao da mi neko cmizdri 3 sata, zato što turnirski gameovi trenutno u principu traju 3 sata. To je kao ono. Mm-hmm. Tako se, kad se igra turnir, igra se ono ceo dan i igra se 3 gamea na dan. Tako da. Nešto prike. Pa sad, zavisno od toga koliko igrača imaš, moraš da igraš tipa 2 dana turnir, 3 dana turnir. Imaš neke veoma ozbiljne turnire koji se igraju 5 dana. A veruj mi, ti posle treći game, onaj uveče, koji već ti si već gotov, imaš temperaturu od razmišljanja, bukvalno vruće ti čelo. Jer razmišljaš ceo dan i to uopšte nije, znaš, nije za zezanje, mrtav si umora, dođeš kući samo, ljosneš u krevet i gotovo, zaspiš kako dotakneš jastog. Jer to je jako, jako teško u stvari. Znaš, to kad igraš protiv ozbiljnog nekoga, znaš. To, u principu to sam čuo ono od ljudi koji igraju šah, ono kompetitivno, realno ti u principu ono tako isto turnirski kad igraš, ti budeš smožden, totalno si umoran i fizički i psihički, jer si razmišljao ono varijacije, ti znaš sad ono koliko koraka unapred, ako ja uradim ovo, on će ono, i tako da verovatno to postoji u tom celom Warhammer settingu, ono kao ti stojiš oko stola, ne sediš. Kao general, ono, znaš, nadgledaš bitku i tako da to je to. A nije, nego možeš da uhvatiš figuricu koja je preko celog stola, 100 metara i po širok, znaš. Čekaj, nema, ja to, nema, to,
Da, dobro, ali nemate one kao gurače, ono kao, znaš... Ama naš, porušio kao... bi sve, porušio bi sve da moraš rukama da pomeraš, mislim, to moraš, je... Moraš rukama, okej, okej, okej. Jer to nisu one jedne, dve figurice, znaš, to su jedinice od 10, 15, 20 figurica, nekde 3, 4, 5, ako su neke jače jedinice, pa onda imaš vozila. Pa dobro, većina stolova je pokrivena čojom, pa će to da kači ako guraš, znači ga možeš da podigneš da spustiš. Da, pa ono, da, nekad da, će da padne, pa ne penješ ih u zgrade, pa ih stavljaš na spratove, pa ih penješ po terenu, mislim, svašta ima to ovaj... Bravo. Ali jako je zabavno i jako je prijatno i generalno, pošto ja sam malo introvertan, pa ne izlazim iz kuće često. I onda mi je ovo jedini način da se socijalizujem sa ljudima, tako da je to super. Super. To sam baš teo da pokrijem tu neku tematiku, u principu, koliko sam ja uspeo sa strane kao laik, ono, laički rečeno trademark, kad gledam tu priču oko Warhammera i pogotovo kad je tabletop u pitanju i sad je ono, ti pratim, slušam tu sad te neke ono, koji se na YouTube-u bave time i pričaju o tome i kažu ono kao da je u principu zajednica sama oko Warhammer tih ono kao turnira i gemovanje je prilično često je veoma jaka i ljudi onako kao znaš, kao u principu znaš ono imaš društvo, igraš fudbal, basket, tu je manje više neka standardna ekipa, znate se dobro i i to uvek ispada zanimljivost tog nekog ono ima aspekt drugarstva, da ne kažemo bratstva, ali u suštini naš ono kao ta neka zajednica. Mislim malo je to se izliza na reč zajednica, sad je sve to kao zajednica, ali jeste zajednica, mislim jeste. Da, ali u tom kontekstu upravo baš to sada da kažem da može da se govori zaista o zajednici i naravno u svemu tome imaš te drugarski momenti, šale i kada gubiš, ako je to drugarski, opet ne pada ti toliko teško i opet u sve to postoji taj aspekt, ja mislim, ono kao napredovanje kao zajednicu. Ukoliko ta zajednica, ne kažem komuna, kao funkcioniše i vi ste zaista drugari koji, ok, nadmećete se, takmičite se, ali u svemu tome postoji to kao da zajedno i napredujete. Pa ono kao, da. Zanima me, rekao si tu ima taj kao ta dva glupa, to su striktno Warhammer klubovi ili su uopšteno kao tih društvenih igara? Pošto znam da u Pančevu ima... Ima u Pančevu jedan mali, ali on je za sve. Zato pitam. Ne, ovo su baš Warhammer klubovi. Mislim, neće se buniti vlasnik ako ti dođeš sa ekipom da igraš FRP. Ili da igraš... Igraju se tu i druge društvene igre. Imaš ti neki Infinity se igra. Pa imaju neki Rusi koji pikaju nešto. Ovde dolaze ovi što su pobegli iz Rusije. Pa ima ljudi koji igraju neki treći svetski rat iz 80-ih nešto, ja ne znam šta je to tačno, kako se zove, ali imaju one mini tenkove, oklopna vozila, pešadicu, pa imaju neke kućice male, ono tipa polja, kukuruza, ludila, drveće. Zabavno je naravno, ali ono ima toga, ali primarno se igra Warhammer u klubu i Kill Team, ali dobro, to je Warhammer, samo je ono sa manjim brojem modela. Tako da, da, znači, postoji zmaj, tu može se kupi sve živo, znači oni imaju i Warhammer modele, imaju boje, četkice, priručna sredstva, lupe, magnete, ludila, svašta nešto. Prodaju joj toj stvari, prodaju knjige, preko njih možete i naručiti, pošto oni valjda zvanični lokalni distributor stvari, jer... Warhammer.com, to jest GW, ne dostavlja u Srbiju. Nismo im To nisam znao. Tako da recimo, ako ti treba nešto što je online only, pošto imaš poručbine koje mogu samo online da se naruče, možeš da imaš nekoga ko živi u Hrvatskoj da poruči, pa kad ti stigne da odeš po to ili da ti on pošalje ili šta već. Jer ti ne možeš da poručiš u Srbiju, neće doći. Da. Eto još to nisam znao uopšte, da. Da. Ima dosta tih problema, pa ono neke stvari koje prosto su ono limited edition, jako je teško nabaviti u Srbiji ako hoće da poručiš, pošto dobro šta je da neće ostati dovoljno dok dozvole da ti poručiš. To je problem, ali je rešiv, samo što je drndanje, jer ono, možda imaš nekog u Evropskoj uniji da bi mogao da poručiš stvari. Strava je ta zajednica, to mi se jako dopada, te moment kada postoji ta neka zajednica, jer nekako sve je lakše i lepše u tom nekom settingu, jel ono kao kad je prijateljska atmosfera i to sve, jer ono, tada uspeš da vidiš
kako i ljudi se snalaze u te nekim društvenim momentima i kako se socijalizuju. I onda onako dodatno možeš i da otkriš o samim likovima i plus možeš lakše da se zabaviš nekako. Ja u principu nisam nikad igrao te neke tabletopi, nisam nikad igrao ono FRP, nisam, nikad se nisam bavio time, tako da ovaj, uvijek mi kao delovalo cool. Ali taj moment tabletopa sa figuricama mi se jako dopada. Ono, definitivno, vidi, previše stvari imam onako kao u životu čim se bavim, ali eventualno mislim da ću ja se navući na, probat ću da igram tabletop u nekom trenutku. Znači ti ćeš plastični krek da kreneš da skupljaš. Pa da, vidi, ovaj, nekako planu mi je, ali ne znam ovaj kada još. Znači ja sam još ono kao u principu, još uvek sam lore zalođenik, još uvek ono kao imam tu na listi za čitanje mi je brdo naslova što se tiče toga. Ajde, ovaj, ako možemo sad da napravimo neku malo kratku pauzu u priču o tabletopu pa da nastavim u neki drugi put malo da još detaljnije. Mislim da smo preneli na neki efekat, mislim, to, ono kao preneli smo tu neku priču u tom nekom osnovnom settingu, znači rekli smo da ono kao imamo taj moment zajednice, neka osnovne kako izgleda bitka, naravno mi to ne možemo dočaramo nikada u samom pričom, ali volio bi da popričamo malo i o samom aspektu lora, jer je meni super fascinantan i kažem ti, trenutno sam u to potpunosti zaluđen. U planu mi je da nabavim neke naslove, da čitam, pa bih te pitan tu, što se tiče lora, to jest kao istorije i narativne priče o celom tom univerzumu, ukoliko se slažeš malo o tome da pričamo, pa onako laički rečeno, šta bi ti preporučio kao neke od naslova što se knjiga tiče, koji bi bili solidan prvi korak u tom univerzumu u svetu? Znam da ima stotine naslova u pitanju. Pazi, odmah ću ti reći, prva stvar, ja sam vrlo nestandardan konzument lora, jer baš, ja, dosta knjiga koje su izuzetno omiljene u generalnoj široj Warhammer zajednici, ja ne volim. Iz nekih mojih razloga, naravno, ne znači su loše knjige. Mislim, rećemo ovako, ne postoji dobar pisac koji piše romane za Warhammer setting. Znači, to ne postoji. Pošto ima 5-6-7 pisaca koji aktivno pišu 40k romane i on ima gamut od užasno loših do okej. Najbolji tu, to je, da kažemo, najmanje loš je Dan Abnett koji piše ono generički fantasy stil pisanja, ali je čitljiv. Ponekad ume da smara, ali je čitljivo i ljudi se naravno, pošto većina Warhammer fanova ima, voli samo Warhammer, čita samo Warhammer, konzumira samo Warhammer, ne zna ništa drugo i onda im je on bog otac pisanja i onda ne može da voliš nikakav normalan razgovor sa njima zato što će da odlepe kao ti mi diraš Abnetta, kao brate, lik je osrednji pisac, znači bilo koji drugi žanr da piše, smejali bi mu se. Znači, u principu, ti ljudi nemaju sa čime da uporede to, već su jednostavno ono, inkluziv fanovi. Da, to su ti kao igrači Souls igara, znači oni su autistično samo igraju Dark Souls, i to je to, ništa drugo ne igraju, to je najbolje igra na svetu, je sigurno ništa drugo, pa nisam, ali ne moram, igram Dark Souls. To je taj nivo, bezumlja. Da, sad, naravno, neki se sprdaju, zašto, mislim, ne možeš ti na internetu komuniciraš s ljudima i da očekuješ da će one komuniciraju in good faith, nikada, zašto to se ne dešava, ali neki su stvarno, to potpuno su fazonu, ne. Samo Warhammer, ne treba mi ništa drugo Warhammer. Mislim, imaš sad, kuka i ljudi gledali su Dinu 2 i kao, pa zašto su pokrali 40k? I to ti je onaj trenutak kad ti ne znaš odakle počneš. Još nisam gledao Dinu 2. Nisam ni ja. Mislim, Kets me nije impresionirao, tako da ne znam ni kad ću gledati. Ali, znaš ono, staneš i to je onaj potpuni moment, nije čak ni šok, nego blago beznađe, jer ti ne znaš odakle da počneš da njemu objašnjavaš koliko on blagog pojma nema o čemu priča. Znaš, ne vredi. Ok. Ti što mu kažeš, ali tebra, Frank Herbert je Dinu napisao 50-ih. Da, 65-te da li izašlo ili nešto tako. Tako već, tako nešto, ali mislim da, on je to pisao 20 godina. Da. Znaš, i kao, toliko, to je ono, 40k je pokrao Dinu, brate. Da. Znaš, 40k je pokrao Heinleina, 40k, mislim, 40k je pokrao sve, ali oni to znaju, oni su namjerno napravili takav setting. Jer dve tradicije, to je mako bila satira, sprdnja, zajebancija. Mislim, ovo ti čista, klasična zajebancija.
glavni orčki bajel kod orka se zove Gazkul Mag Uruk Traka. Da, da. Što je sprdnja na Margaret Thatcher. A, eto vidiš, što nisam znao. Jer Thatcher kao 80-ih bila ona, da, da, znaš. Da, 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 jasno. I onda se prozivaju na način da to može da, znaš. I onda si ti onako, da, he, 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 Thatcher, znaš, mislim, to ti je na te foremi. Imaš tako gomile gluposti. Tipa, na primjer, imaš chapter Space Marinaca koji se zovu Dark Angels. Mm-hmm. Njihov primarh, to ti je kao glavni baja od svakog tog, se zove Lionel Johnson. Kao onaj pisac poezije koji je bio gej. Ok, nemam pojma, da, ali ok. Lionel Johnson je, on je tipa iz, sad ću da se ono osramotim, vjerojatno iz 15. veka, ali tako nešto. Da, da, ok, ne znam. Tako nešto. Ne znam. I sad cijela sprdnja, ok, da li ono očigledno zajebavaju se ono kao nešto, to je gej, znaš, ovo ono. E, ali njihova glavna kao neka tvrđava se zove The Rock. Mm-hmm. A preko puta tog mesta gde su oni bili tada, to 80-ih u Londonu, je postojao jedan od najpoznatijih gej klubova noćnih, koji se zvao The Rock. I kao vrlo očigledno. Brdo insajderskih fazona, da, da, da. Sprdnja, pa da, pa to, znaš. Pa onda, ne znam, na primjer, glavni tih primar, ili tih Iron Hands, se zove Ferus Manus. Mm-hmm. Što znači Iron Hand na latinskom. Da, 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 da. A lik koji vodi Raven Guard se zove Corvus Corax, što ti je bukvalno latinski Gavran, naziv za gavrana, znaš. Da, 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 da. Ne, ne, jasno mi je to. Naš. Jasno mi je to vidjeti. Uzbiljili su dosta setting u posljednjih tipa 15-20 godina, ali sve to i dalje sprdnja, sve to i dalje toliko over the top, da ti ne možeš da razumeš da je to satira, jer i toliko je sve loše, i toliko je sve mračno, i toliko je sve sranje, da je nemoguće da je to ono straight face. Nemoguće. Over the top. Znači, to možemo da kažemo. Ako isto možda kažemo za Warhammer 40K, Grimdark, kako bi rekli, kako pravili Grimdark na srpski, recimo, super mračno, crno, da, prosto da. Depresivno. Nema dobar prevod. Beznadežno. E, ali znači, toliko je depresivno da je u stvari smešno. Znaš, da, definitivno. Malo manje depresivno, bilo bi depresivno. Bilo bi to da čitaš 1984. Znaš. Da. Bilo je gore od 1984. Namjerno da bi u stvari bilo komično. Jer kao, aha, oni su toliko komično retardirani, znači ja spale populaciju cele jedne planete zbog jednog klinca koji je nacrto nešto što liči na simbol haos. A pa da, dobro, 4K. Znaš. Da, to je ono, to je ono kao taj nivo komičnog preterivanja u svemu, znaš. I onda principu, ti imaš ljude koji straight faced kažu, ne, brate, to je sve realistično, nisu ozbiljni, ti ne razumeš. I kao, da, čovečanstvo su dobri momci. Onda si u fazonu, pa nisu, brate, nisu. Da. Niko nije dobar. Vidiš, pričao si ti već o tome da kao niko nije dobar i to sve. I ajde kao malo da pošto u principu video si me ima 200 nešto naslova i ja sad još uvijek trebim tu tada gurim na vrh liste kao da bi čito, ajde kao daj par nekih naslova po tvojem ličnom izboru koje misliš da bi bilo ok da neko baci pogled, da pročita eto kao literarno u to neku smislu. Kako god da drugi to vidjeli, kako ti to vidiš? Da. Moj omiljeni serijal generalno 4K je Caiaphas Kane serijal. Kako, izvini, ponovi? Caiaphas Kane. Piše se Caiaphas Kane, znači, a izgovara se Caiaphas Kane. Ok. I to ti je neka, ne znam si čitao možda Flashmana. Ne. To su neki poluavanturističko, poluvojno, polu nešto biografski romani o liku koji se zove Harry Flashman i koji je onako jedno opako đubre od čoveka, ali je, i to piše neki lik koji ide valjda s njim, pročito sam jedan samo, ali to, znači Flashman i Crna Guja u 4K univerzumu kombinovano otprilike. Okay. I ima dosta humora, ali tu autor je prilično solidan i on baš ume da podvuče tačno da vidiš kad ubaci Grimdark kako treba. Jer, znaš, to su neke ono stvari u kojima ovi casuali priča, kao, pa da, naravno ću ubiti samo četvoro njih, neću sedam, nisam monstrum, znaš. Ti fazoni, tipa dečija pesmica koja kaže, ono, ne znam tačno s kojom melodijom se peva, ali ide bukvalno, kaže, gusenice na Land Raideru, to je jedan ogroman tank od Space Marinaca, krcka, jeretike, i to deca pevaju dok skaču, preskaču lastiš, znaš, mislim. I to je kao užasavajući univerzum, znaš, prosto. A onda opet dovoljno je humora da se ti ne smoriš, jer se užasne stvari dešavaju u knjigama, znaš.
Da, da. I to mi se sviđa. To je meni, i dobar je primer generalno za sve živo, pošto on dosta, dosta drugih stvari ubacuje, dosta drugih, znači, bije se protiv Haosa, bije se protiv Tiranida, bije se protiv Eldara, bije se, ima svega, znaš, i to je jako fino. Mm-hmm. Tako da je to je onako najefikasniji primer za 4K da počne da konzumiraš lore. Ok, stavljeno na spisak. Onda imaš recimo the Infinite and the Divine. Što je o nekronima, je? Nekroni su inače nemrtvi, cyber, zna, zombi, da. Terminatori, Egipćani. da, fuzija svega živog, ono. Da, i ovo je bukvalno knjiga o dva matora lika koji se deru jedan preko drugog, preko ograde, i bacaju stvari jedan drugom u dvorište, samo predstavljeno u milenijumskom konfliktu koji on uništava svetove, znaš. Ali efektivno to je dva matora lika koji se deru jedan na drugog jer se mrze. I žive jedan pored drugog. Cool. I zabavna je jako knjiga. Mislim, nije toliko hiper dobra koliko su neki da, Infinite and the Divine, ali je dobra. Ok, zabavna je, znaš. Da. Pročito da, ali relativno brzo. U kontekstu, ajde, ako ćemo već da pričamo, referisat ćemo se na kontekst Warhammera 40K. Ako, znači, kažemo da je dobro u tom univerzumu i od svih ostalih knjiga u poređenju sa njima. Znači, nećemo ići van tog žanra kada poredimo. Da. Pa onda imaš recimo, ja recimo ne volim ovaj serijal, zato što mi su više depresivan i beznadežan. Gaunt's Ghosts se zove. I prati posljednju regimentu neke planete koja je spaljena potpuno, i oni su jedini preživjeli odatle. I ovi u fazonu koji idu tako i krljaju se po nekim raznim teatrima rata i ginu na najgluplje i depresivnije načine moguće i uspevaju da pobede na neku potpunu idiotariju generalno. Ali okay, gledaj, solidno je napisano, likovi su zanimljivi, ali mi je toliko depresivno bilo da sam prestao da čitam. Mhm. Dobro. Je baš je ono torture porn, znači u nekim trenutima, okay, znaš. Okay. Što mislim dosta fanova 4K voli zato što vole prosto takve stvari, što ja razumem i to je u redu. Imaš Eisenhorna, to isto serijal. To sam čuo, da. On je inkvizitor, ima dosta, okej su. Može to bolje, ali okej su, mislim. I zanimljive stvari radi, pošto to je neka vrsta, on je neka vrsta detektiva čarobnjaka, recimo, tako kažemo, tako da uglavnom su misterije u pitanju i dobro napisane misterije. Mm-hmm. To je okej. Pa s time bih počeo, recimo, znaš. Dobro, da, okej, pa ne, pa to, na to se mi misli. Bi, recimo, preporučilo Horus Heresy, ja nikako ne bih preporučio Horus Heresy. To? Jer to prvo se ne dešava u 41. milenijumu, nego se dešava u 31. milenijumu. Da. To je kao, pa ne, ti treba prvo da imaš potkovanost sa trenutnim, aktuelnim settingom, da bi razumeo šta se dešava tamo. A drugo, brate, to je 66 knjiga. Da, zato ti kažem. Znači, to bukvalno od 2005. su izdavali i tek su sad završili. Znači, sad je pre mjesec dana izašla poslednja knjiga u serijalu. Da. Zato ti kažem, ono... I što kažem, bukvalno se svodi na grudge match, ono, rvača. Znači, to je to. Da. WrestleMania ja u svemiru. Ja sam u suštini, ono, confabulated. Znači, kao bukvalno zbunjen i zabezeknut istovremeno. Jednostavno, ne znam odakle da počnem da odmotavam to klupko književnog sveta kao univerzuma tog Warhammer 40K i kao, znaš, negdje nađem jedan savjet, drugi savjet, preporuka ova, ona... Sandy Mitchell for the Emperor, brate, to ti je prva knjiga Kaifa Skane serijala. A, to vidiš, to. Znači, to ti je ovaj... Definitivno ću da, znaš, onako da zabeležim sve i polako, imam tu još dosta knjiga pre nego što... Jer ja kapiram da kada budem uskočio svet Warhammera, da ga čitam, bit će to ono kao čitam to jedno vreme, sad razumeš, znači ono kao... A moj savjet je da čitaš nešto između. Uvijek ja čitam, ja inače praktikujem, uvijek imam jedan e-book otvoren na telefonu i to je konstantno, a sa druge strane uvijek imam jednu papirnu knjigu koju čitam, jel, kao ono, kao, i to uvijek dva sveta koje balansiram, jer ono kao sa telefona mogu da čitam, ne znam, kad sam ono na pauzi na poslu, dok sam u prevozu, dok sam, ne znam, u WC-u, razumeš, a papirna knjiga mi je ono kad se lepo namestim, ono uz kafu, čaj, razumeš da mogu da se namestim i tako praktikujem to čitanje.
Vidi, u principu ok, rekli smo neke ono kao osnovne stvari za što se tiče knjiga, dao si neke predloge. Htio bih samo da se okrenemo tu. Šta si ti igrao od video, si igrao neke video igre koje su iz tog sveta i univerzuma? Ja mislim da sam igrao skoro ono. Sve video igre koje su izbačene za 4K. Nemoj da pričaš. Pa šta preporučuješ, ono, koje su tvoje preporuke? Ono kao nebitno godine izdanja, čisto koje su top igre koje bi preporučio. Keci dvojka. Dobro. Povali strategiju, Dawn of War. Keci baš ozbiljna strategija, dvojka je više onako, ne znam šta je tamo, uh-huh. Ali okej. Okay. Ima dobru priču i pojavljaju se dosta armija i generalno Relic zna da pravi dobre stvari. Space Marine, definitivno. Sad će izrediti dvojka. Nisam igraš. Još malo. Izvinja, to je FPS, first person shooter iz trećeg, ili? Iz trećeg lica, okej. Okay. Mhm. Ovo, jako dobra, dobri likovi. Mislim, ništa posebno, opet, to je sve generički, ali je, ono, zabavna je, odigraš je za 20 sati i isplati se. Uh-huh. Ovo, jako su dobro dočarali ceo, vizuelno, sve. Si igrao Dark Tide? Da, kako eto. Da ne, to si igrao sa drugarima do bezumlja, ovo, jako je dobro. Znači, i to je u suštini FPS. To je FPS, da. Setting je odličan. Mislim, muzika je fantastična. Znači, muzika u toj igri je baš onako neprikosnovena. Taj lik Jasper Kidd se zove, znači svaka njemu čast kakav je soundtrack napisao. Aha. Kombinovo je onako neki elektro, nešto tehno sa orguljama i tako nekim ono... Reci mi, odlično, ovaj koliko je zahtevan Dark Tide ono kao za računar i to da li spada u zahtevnije igre za ovu godinu ove godine ili može neki average da izvuče to? Spada, znači možeš ti da njega igraš sa malim niskim nivom detalja, ali generalno ako imaš krompir ili imaš kompjuter koji nisi je poboljšavao 2010. i ložiš da ćeš igrati, tako nešto nećeš. Ne, znači, da, okej. Okay. Zahteva ulog, monetarni ulog od Soma Evrića u kućište. Da, okej. Mislim, možeš ti možda sa slabijim mašinama da to igraš, ali prvo seći će, drugo izgledat će očajno. Mm-hmm. A dobar deo atmosfere te igre je vizuelni. I ako izgleda očajno, propustit ćeš poentu cele igre i to prosto, ono... I reci ili Sony i igre preko Sonya, mislim, to je jeftinije izađe. Da, reci mi samo, Dark Tide, što se te igre tiče, ti igraš, to je multiplayer i single player, ili ima single player mod? Ne postoji multiplayer mod. Znači, isključivo multiplayer, i kako ide mehanika, mislim, u principu, naravno, ti pucaš, ali imate ulogi. Čekaj, Left 4 Dead, ne znam, ne, nisam da nisam. Nisi igrao Left 4 Dead, to je sa zombijima Left 4 Dead, ili ne? Jeste. E, igrao sam vaš četvoro brate, se rokate sa onim infected likovima. To sam igrao, ali jako davno, brate. Kad je to ima 2007. 10 godina? Pa daj, pa igrao sam. Yes. E, pa ovo ti je baš davno je bilo, brate. Samo u univerzumu. Aha, i znači u principu, a je li imate kao misije, je li ima kao konačnice? Razne misije, pa mislim prosto, ono, nema tu neka priča. Ima neki narativ koji se provlači kroz sve to, ali generalno je poenta vaš četvor upadnete negde, izrokate nestvornu količinu sve što stignete. Jeste i odradite nešto ono tipa uglavnom da ubijete nekog glavnog baticu ili da ispritiskate par dugmića i da se to kao neka animacija se dese i izlazite sa mape. Da. Ali cijela poenta je rokanje, muzika, teamwork i ono, buildovi, jer možda svašta nešto iskombinuješ sa likovima. Čekaj, ima i RPG moment, nešto što ili levelaš svoj account ili lika? Imaš talente, lik bound. Znači, leveluješ lika, dobiješ talent poene, pa mu biraš talente, biraš mu oružje, šta radi, pa upgradeuješ oružje, pa nabavljaš bolje oružje i tako dalje i tako bliže. Pretpostavljam da igraš iz kog ugla igraš? Imperialna garda, marinci? Inkvizicija. Inkvizicija, aha, okej. Okay. Da. Znači kao čatro detektivski to idete, kao rešavate misteriju. Ne, čista ne? Krljačina, nema tu misterije nikakve. Aha, okej. Okay. Znači ti si došao na neki svet gde je pobuna haosa i rokaš haos. Haos, jeretike, kultiste, demone i tako dalje.
Ono što se likova tiče, imaš veterana koji je gardista, imaš lika koji je potpuno samo na religijski zelot, ide i tuče stvari čekićem i vrišti i ono religijski zelot. Imaš lika koji je sajkir, to ti je spellcaster efektivno u 4 skada. Mage, mage. Uče energiju iz pakla i kanališe kroz svoje telo da bi radio stvari i imaš ogrena. A ogrin ti je mutirani čovek koji je fazom duplo veći od prosečnog čoveka, ono njegova ruka je veličine čoveka. Jel možda pa, skaš da je on tank u toj družini? Ne mora da bude da je tank. Može da bude da je, ono, može da spekuješ na razne načine. Moj je tank, ja primarno igram Ogrina. Imam više helta nego ostatak celog partija zajedno uvek. Aha, pa zato sam mi prepostavio. Ali imaš ti Ogrine koji imaju jako malo helta, ali tuku ko Sveti Ilija. Znaš, mislim, to sve zavisi ti kako ti spekuješ njega, šta hoćeš da igraš sa njim, znaš. Imaš baš gomila, ima neki sajt koji je napravio neke baš fine kombinacije, tačno koje je primarno, tačno koje je sekundarno, ima neki kao relikvije koje vukneš sa sobom i koji, kako koje talente da selektuješ, pa da bi radio određene stvari, znaš. Uh-huh. Jer to je jako bitno, pošto imaš 5 nivoa težine, i onda posle toga imaš efektivno 4 plus i 5 plus, koji su teži 4. i 5. nivo težine. I ti da bi odigrao taj 5 plus... Ti moraš da jako dobro igraš, možeš da se odlično koordinišeš sa ekipom i moraš da imaš build koji radi. Ako nešto ta tri ne radi, gubite. Nema. Ćao, doviđenja. Brišu se. Aha, okej. Pa da. Ali to da. Je baš hiper teško. Ne znam da si igrao sad i Helldivers 2 što je izašao. Ne. Vidio ovaj, u principu, video igre igram ono kao kad imam vremena i ovaj, nažalost bio sam proklet time da igram League of Legends predugo. I ovaj, onda kao povremeno igram, tako imam, bukvalno dobijem želju, organsku želju, igram neku strategiju. Najčešće to bude civilizacija, jer mi imam, znaš ono, turn-based, u smislu imam vremena. Znači ono kao, mogu da sednem, odigram ne znam koliko turnova, ono kao... Odeš, napraviš rundi, ručak. To ti kažem, ili znaš, ono kao, to je to s porodicom, ne znam šta god hoću već da radim, vratim se i igram opet, i single player je, ne moram da uslovljavam druge, jer ja živim i radim smenski, znači imam ono prva, druga, treća, i onda meni jako teško da održim taj nivo zajednice koje je potreba najčešće da bi se nešto igralo multiplayer. Znaš, ono kao, kao ukoliko sati se nalazimo za raid ili ta već, ono, da, razumeš? To mi je jako teško da izvedem. Kletva odraslog života, jebi ga to. Pa da. I, ovaj, i tako da veliki broj naslova i nisam igrao i onda kada, da, to sam uradio, znači, pošto u principu volim Total War serijal, znači, zaluđenik sam i volim da igram, kupio sam preko Steama Warhammer, znači, ali Total War. Da, to je fantasy. Da, fantasy. Uzeo sam ovaj, i igrao sam prvi deo. Imam 2 skinuta. Krenuo sam da igram kampanju. Jesi igrao možda Warhammer u taj War, Total War? Ne. Ovaj, ne, u principu... Warhammer Fantasy ne zanima generalno, tako da ga ne igram. Ovaj, onda ukratno ću u principu... Znam što radi Total War, igrao sam Rome. Da, okej. Ja sam ono, obožavam Total War serijal i u principu bilo mi je zanimljivo kao kao naš, kao fantasy Warhammer i Total War spojeno, sigurno mora da je dobro, jel? I, pa jeste. Jeste, mnogo dobar. Je keca sam igrao, dvojko mi stoji još uvijek nisam. Znači ono kao jer je bio neki Steam ponuda, je bila super povoljna, kupio oba, rekao to uzimam i igrao sam keca. Imaš čak trojku. Da, imao sam, naravno stižu mi ponude na Steamu kako su rasprodaje i za trojku, ali vidi, rekao, nisam si izigrao ni keca, ni dvojke, uzet ću trojku kad tad sigurno. Ali što sad da kažem, pošto sam onako igrao Total War dosta, tačno vidi se naravno utjeca Total Wara, sviđa mi se strategija, ja sam zaluđenik za strategije, sve to super, ali dodaje toliki nivo kompleksnosti zbog magijskog elementa, gde ja sam navikao da razmišljam u Total Waru. Znaš, ono kao, nema letećih stvorenja, nema magije, nema nevidljivosti i samo odjednom sam imao tu neku bitku, ovaj, neki trenutak gde sam izgoreo, bukvalno pokvarilo mi kampanju, izgubio sam kampanju, jer ti u Warhammeru imaš u suštini odbrojavanje kad stiže horde haosa. I ti do tad u suštini, ako igraš, ti si morao da ujediniš čovečanstvo, pošto ste do tada podeljene frakcije, pre nego što stigne u haos. I imaš tu naravno patuljke i sa njima bi bilo solidno bar s nekim od kraljestava da napraviš savez
da kad stigne haos imaš šanse da preživiš. I naravno sve tu ima, imaš ono nezavisne frakcije poput, ne znam, goblina i šta sve ne, orka i sa svim se ti to boriš sve vreme, a kad stigne haos, to je to kao konačna bitka, Armagedon, da ne kažem Ragnarok, jel? I u tom trenutku samo jednu kampanju, samo jednu sam kampanju igrao i stigao do tog trenutka, jer znaš ono, to je runda za rundom, runda za rundom, ima dosta, ne znam, 250 ili 300 runda, kad jednostavno to je to, odbrojavanje se završilo, stigao haos, bio sam toliko uništen od tih nezavisnih frakcija, i jedna ta situacija baš bila kad sam se susreo s nekim vojska goblina, ja sad kao poređam svoju trupe na bojište, i sad naravno ja tu imam i bukvalno kao nešto nalik tankovima, kao steampunk tank, nešto nalik tome, imam sad neke takve jedinice, to mi kao neka artiljerija, pa kao imam nešto, tu se super sam ja, znaš kao, imaš te kao heroje, što obično nemaš, si imaš generale u Total War, ali nemaš ove koji će obaciti magije i svašta nešto, da, heroje, i sad ja kao heroje, znaš, kao svoje, ovo, ono, ja sad okrenula bitka i ja njih ne vidim nigde na bojnom polju. I reku, da li su se spremili za ambush, jer to ima u Total Waru. I sad ja ne znam, ono, pokrenem se, malo gledam, ništa, sve okej. Okay. I odjednom oni se samo stvore ispred predavnom. Razumeš? I reku, šta je ovo? Ja sad imam i mortar, minobacače, jel? I znaš, ono kao, mislim sam da ih artiljerijom osakatim, pa da dođu, znaš, čoveče, kad je to krenulo da pršti, i ja onda, nakon što sam izgubio bitku, jer su me masakrirali, pročitam i taj njihov heroj ima tu sposobnost da steltuje celu armiju, brate. Ja, i na kraju sam ja njega pobedio, otero, jer mi ono, ustošio mi cele krajeve i gradove, i, ali na kraju je to imalo efekt kada sam izgubio 4-5 top armija, jednostavno nisam znao kako da se izborim sa tim, i onda kad je došao haos, počistio me, i to je bila tamo jedna kampanja koju sam pokovao. Ali super mi je zanimljivo bilo baš da igram, i definitivno ću igrati više čim nađem vremena, ali da, o tom potom, jel? Tako da, šta se ti pitam još za Warhammer, u principu rekao si da nisi fan Luetina 09. Ne, ne, ali to je lična stvar. Da. To je iz ličnih razloga, ja s njim imam beef još godinama već, Ajde još malo. Još iz njegovih City Skylines dana, on je pikao City Skylines, on je streamovao City Skylines. Ja to ne znam, ja ga znam samo iz konteksta Warhammera, ono. Da, on je u neku trenutku se smorio toga, pukao to, rekao neću više, sad ću pravim četiri skalor videe, to je bilo pre 5-7 godina. Aha. I prosto lik je baš onako bio đubre prema ljudima koji su ga gledali. A to nisam znao uopšte. Ali to čak nije, inače, što najgore, to čak nije bio ni štik kanala, imaš štik likova, tip imaš, ne znam si čuo za Rektega, on je pikao WoW, kompetitivno, pa je pikao Overwatch, pa sad pika Apex Legends. Ludi Škot, bivši vatrogasac, bivši operski pevač, zabavan lik, sprdnja, humor, ludilo, ali on proziva ljude, ali to radi jer je to štik njegovog kanala, bukvalno imao deo kanala koji zvao Toxic Coaching, da ti njemu pošalješ video tebe kako igraš, neki game koji gubiš, i onda te on proziva kroz cijel taj game i isto vremeno ti govori, evo ovo si loše uradio, evo ovo si loše uradio. Ali to ti je ono fazon, koristan si koliko i frisbee od pubičnih dlaka, znaš, tako nešto, mislim, znaš. Ali ovaj to nije radio na taj način. Ovaj je baš, tipa, naš lik mu uplati 50 funti i postavi mu neko najobičnije pitanje i ovaj ga otera u pičku materinu. Idi u prš. Da, okej. Okay. Baš, bređio čoveka. Vidiš, to nisam znao to uopšte. Ja sam par puta njega prozivao na njegovim streamovima i on je meni histerično tu, kao ne možeš ti mene pričati kako ću ja da se ponašam na mojim streamovima, brate, kako ja sam zapušten, druže, kako je to ponašanje, lik te pitao neko najobičnije pitanje, kažeš izvini brate, baš ne volim to pitanje, aj nemoj da ga postavljaš, pitaj me nešto drugo, znaš. Tako nešto, budeš normalan čovjek, jebote, ako ti neko dao... E bre, neko ti je dao nečiju dnevnicu da te pita nešto. Da, jasno. Ja Lutina zbog toga ne podnosim. Mislim, s druge strane, njegove lore videi su jako dosadni, jako spori, teme koje bi mogu da završi za 10 minuta razloči na 40, pravi ogromne pauze između rečenica i generalno ne sviđa mi se production value njegov. Okej, dobro, naravno, legitimno. Ljudi se pipaju na njega, ali dobro, ljudi se pipaju na druge idiote koji su također retardirani, mislim, kao... Zato sam i zaboravio imena, ali ima par youtubera koji su baš ono, što bi se reklo, cringe. Aha,
Ne, vidi, meni je Lutin ovaj super zato što kao dobar primer, jer onako tebi se ne sviđa, jer ti si mnogo upoznati i mnogo više znaš o svemu tome i kapiram da bi da sam ja upoznati, meni bi on bio preopširan i dosadan, a pošto ja nemam pojma, meni on dođe kao solidan primer. Evo, i onako slušam ga često. Dva odlična youtubera, ovaj, imaš Brikija. E, Brikija gledao sam, dobar je. Dobar je, dobar je, dobar je. On ima podcast, ovaj, Adeptus Ridiculous se zove, i tu priča kako, baš Adeptus? Mnogo. Ridiculous. A, strava, okej. Okay. I tu priča o 40k loru, imaš baš ono, znači imaš sate i sate i sate stvari. Ali priča na odličan način. Prvo priča s nikom koji blago pojma nema o 40k, mada to jeste malo iritantno, on više čak i malo glumi koliko ne zna. Pa onda kao, znaš, i on mu kaže, e, brate, znaš, ovaj imao plav auto. Kaže, on je imao plav auto. A, znaš, kao, okej, brate, imao plav auto. Da, da. Ali dobro, to imaš tik, okej. Okay. Ali generalno pričaju o svemu živome i prijatno je slušati. Znaš, to recimo pustim na kompjuteru dok farbam figurice ili ih sastavljam. Pa ja Lutina da slušam u pozdini uglavnom. I imaš Pancreas No Work. Pancreas No Work je jedan gospodinčina od čoveka. Okay. Koji ima nefunkcionalni pankreas i ima YouTube kanal da bi plaćao svoje lekove. Okej, okej. I onako, čovjek je smoren od života i obožava Eldare i totalni elf shill i onda stalno sve proziva na, konto, na račun Eldara, ali imao isto odlične lore videe zašto zna baš puno o Warhammeru. Mm-hmm. I obično mi je 40k. I dobri su mu videi, sažvakljivi su, ono, traju po 20 minuta tops. Lepo objasni šta treba, baca mimove u toku priče, sprda se lik, znači baš je ono kako treba. Super, i dvojicu baš volim. Ove ostale generalno nisam neki ljubitelj, zato što mahom ili preterano razlače stvari ili greše. Lutein greši često kad priča o stvarima, zato što ima neke svoje fiks ideje koje nemaju veze sa životom ili čita direktno sa Wikipedije, a Wikipedija mahom nije dobro napisana, jer Wikipediju može da edituje svako. Mislim, čak i ne čita sa leksikanuma, nego sa, ono, naš, koji je generalno najtačniji agregat 40k lora koji postoji. Osim 1D4 čana koji više ne postoji, ali šta se radi. Tako da Lutein hoće da pogrešno kaže stvari dosta. I to ljudi mahom koji znaju kažu, brate, on je ovo pogrešno rekao. A onda Lutein njima briše komentare u videu. Aha, okej, okej, vidiš to, mnogo to pozadinski ima što ja nisam znao. Mislim, skontao sam da tu postoji određeni nivo kontroverze sa Lutinom i on poneki put to spominje i kaže kao, znam da ima kritike, znam da se mnogima ne sviđa ovo što radim i kako radim, ali i on to kaže kao da često on to što radi u suštini njegov vid interpretacije napisanog ili izvora ili šta već. Tako da on tu ima taj neki performativni aspekt. Onda ne možeš da kažeš da praviš lore kanal, brate, ili ne praviš lore pa, kanal. Pa, da. Nego to je fanfikcija onda. Znaš. Jasno. Mislim, isto kao što ono, većina ljudi ne voli Valraka, ne znam daš ko je Valrak. Ne. Dobro je, nisi dovoljno duboko u hobiju da znaš. Da, nisam. Znači, vidi, u principu Arch Warhammer, on, njega znam i Lutena ima i više njih dvojicu jedino znam, ono. O Bože, ono što pratim, jel? Zašto pratiš Arča, po Bogu, znači ne? Pa ne, ono kao, on je tu bio jedan od tih koji se pojavio, ne pratim ga, ali povremeno pogledam. Dobro, Arč je užasan, znači... Ne pratim nikog ja tu ono, u nekom ono, metodičnom, religioznom smislu. Nego kad mi dođe da nešto saznam o Warhammeru, znači ono, subscribe-ovan sam na njih dvojicu i onda pogledam šta su obrađivali, jer mi je palo na pamet, jer sam naletao na Facebooku na meme neki, i onda me to zaintrigiralo, i onda kao ja idem, tražim, pa nađem video, pa slušam, i tako. Znači, od mene još uvek taj nivo. Arča nemoj generalno, znači on ti je gori od Lutina po pitanju toga kako lupa gluposti. Ozbiljno, okej. Okay. Plus je čovek kontroverzna ličnost iz dosta razloga. Jeste. Da, politički i to sve, to je meni jasno. Ali, ali to nije čak ni ono, znaš, kao, ja se sprdam, zajebavam se, trolujem ljudi, ne, on je stvarno malo... Aha, znaš. Viš, okej, to nisam znao, da. Da, okej. Dakle, vidi, ono... kažem ti, ja nikad tu, ono, meni nije... Pazi, ja sam na dosta ono Facebook grupa koji se bave Warhammerom tematikom, i imaš jednu grupu koja je baš onako heavy u fazonu prepuna likova koji su izbačeni iz svih ostalih grupa, zato što su... fašisti.
Da, ima i teatru. Jer, nažalost, Warhammer hoće da privuče takve likove koji ne mogu, koji ne kapiraju šta znači satira ili prosto nemaju kapaciteta da shvate satiru i da shvate da nije cool živeti u teokratskom, fašistoidnom, ovaj, totalitarnom režimu koji te gleda kao potrošnu robu i da si mu vredniji mrtav nego živ, zašto kao mrtvog možete samelje da hrani, da hrani useve kojima će da hrani druge žive ljude. I gde ono spaljaju čitave gradove ljudi zbog naznaka jeresi, a da planete to cele. Dobra stvar, znaš. I onda si, onda znaš onako vodiš raspravu, kreneš se sprdaš ljudima pošto većina ljudi se sprda, znaš. Isko što većina ljudi ne kapira, brate, što gomila ljudi ne kapira da je Starship Troopers film o fašizmu. Znači, okej. Okay, Starship Troopers, da. Loše je obradio knjigu. Ali ono što je, ono što je hteo da uradi, uradio jako dobro. Mislim, sam ovaj lik što je režirao je rekao, hoću napraviti film koji je toliko bolno, očigledno, satira fašizma, da u fazonu da će ljudi koji to razumeju biti užasnuti cijeli svog života ljudima koji to ne razumeju i film gledaju kao nešto što je ono at face value. E, isto je sa 4SK. Krenu da se sprdaš kao, haha, da, ajmo da prđemo jeretike za Emperora i onda posle par komentara shvatiš da lik mrtav ozbiljan i onda si fazon ujebote da se ja odmaknem, znaš. Takvih ima, da, vidi. Ima ih. Kad si... A dobro ime da, takvi su svim hobijima, mislim, to je... Da, naravno, vidi, u principu, koliko sam ja tu uspeo sad opet laički rečeno da skontam tu celu, ono, ajde, online zajednicu, definitivno imaš ljude koji su opet, ono, da ne kažem, ono, komunisti, tenki, jel, kako oni to zovu. Ima i kako hoćeš. Koji se lože i tumače Warhammer na neki taj svoj način i to doživljavaju. Znam za tu celu loženje na taj fašistički moment, meni je to jasno. Ovo je naravno da je to debilana. Imao si lika koji se pojavio na turniru u full SS uniformi sa svojim imperialnom gardom, koji su svi bili ofarbani kao SS-ovci, skroz. I ono, bili pogledali su ga i rekli su marš napolje, majmune poremećeni, znaš. Da, i čak da, i da si sprda, to je marš napolje, majmune poremećeni, kao druže, si ti normalan. Znaš, da, šta ako ima Jevreja među igračima, brate, znaš. Da, apsolutno. Šta ako je nekom deda bio u logoru, nebitno, mislim, kao tebra, ne, samo izađi napolje. Kao nije duhovito, nisi duhovit, znaš. Naravno, pa ne samo ono... Jevreja, ali mislim, znači, ogroman broj Srba je stradao od te bolesne ideologije. Ali dobro, ovo se desilo u Americi, opet, znaš. Kod nas bi ga prebili i šutirali napolje, ali mislim, opet je poenta, znači, ne radiš takve stvari, jer to nije normalno, znaš. Ne, okay, slažem sprdnja, se. Ok, zezanje, treba se sprdati sa svime, jer ja smatram iskreno, sa svime, treba se sprdati sa svime, ništa ne sme da bude tabu da tema bude za sprdnju. Da. Apsolutno, ne postoji. Ali, brate, opet ima i razuma, znaš, ima i obzira. Ako vidiš da nekoga sjebava nešto što govoriš, ućuti, znaš. Dobro, ne, naravno, pogotovo ono ličnom ophođenju. Problem je što internet pravi tu distancu i barijeru i onda ljudi kao da se ne obraćaju pravo osobi, čoveku, sa druge strane, to je dodatni problem. Da, to je sve užasnavajuće dehumanizacijama, naravno. Da, znaš. Tako da... ponaši i uživo sada. E, to je užasno, to je stvarno neprimereno, pogotovo ukoliko zaista i postoji ta neka zajednica oko te igre i onda to baš zaista baca ono kamen u zupčanike te zajednice. Znaš kako je 99% zajednice je stvarno okej. Okay. 90% zajednice je super, 9% zajednice je okej, okay, 1% su ti idioti. Ali naravno, da. Svi pričaju o tim idiotima, oni su uvek u vestima, ovaj manijak je, ne znam, uradio ovo i odmah znaš ujebote, znaš, a ti znaš tipa sve igrače u Srbiji, i u fazonu si, okej, okay, od njih mislim da bi jedan ovo možda uradio da je nadrogiran, znaš, i onda si u fazonu, znači ovo se praktično ne dešava, ali ti ljudi prave problem celoj zajednici, i boli njih duper, oni nisu tu da budu zajednici, znaš, oni su tu... da imaju publiku i oni su tu da useru se drugima u dan i to im, u čemu god da su oni bi to radili. To nije čak ni stvar hobija kojeg. Onda peca, on bi drugim pecačima sekao ove, bože, ovaj najlon. Znači da daš. Da. Kapiraš, to nije bitno uopšte čime se bave, bili bi isti svuda. Ali je problem, onaj satanik panik što je bio 80-ih, jer onda kao, vi imate fašiste u hobiju, sad kako da obliziš čovjeku da to je jedan lik koji je retardiran, znaš?
Da, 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 a prvobitno je bila ta cela panika kod D&D-a kao nekom satanizmu, za one koji ne znaju, koji se ne sećaju, te cele priče u Americi je bila ogromna panika. Da, da, 80-ih, oko D&D i RPG tog aspekta, tog ono, šta god, svega fantasy toga. Fantasy roleplay. Da, da, fantasy roleplay-a, znači sad opet da ne prevodimo na srpski. Baci magije, to je vrši povolje đavola. Da, baci magije, mole se demonima, prizivaju da. Demone, bila je opšta panika, ovaj, u principu, da, ovaj, samo bih htio da ne ostane da sam nedorečen povodom Starship Troopers. Troopers, ja. Da, da, ja kao klinac, ono, sam se gledao kad izušao u bioskopu nekoliko puta. Ja sam gledao drugom osnovne, ja mislim, ono što je bilo tako kao, nešto. Nije trebalo da gledaš te stvari kao dete od 8 godina, ali okej. Okay. Da, da, da. Ali meni u tom trenutku to bilo kao nešto kao u fazonu, ono kao ovo je definitivno nešto nalik parodiji, samo nije mi bilo u potpunosti jasno da je on to zaista sve kao parodiju fašizma, jer onako klinac i mali si nekontaš, nisi upućen. Ali meni je sve ovako preletalo preko glave kad sam prepoznao. Da, da, i meni uglavnom. Ali ne kapiraš šta se dešava, ti da, samo da. Vidiš heroje koji si bio protiv Vuba, ali onda pogledaš kao odrasla osoba i kao ujebote, znaš. Da, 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 definitivno. Ali vidi, ja sam onda na kraju uzeo i pročito Heinleinovu normalnu knjigu. Mm-hmm. Knjiga nema ni F od fašizma u sebi, nema nikakve veze sa takim pogledom na svet. U principu Heinleinov pristup tome, kako ja to tumačim knjigu samu, ono kao je neki vid radikalnog individualizma. Više tu imaš objektivizma Ayn Rand i libertarianizma, nekog tog američkog tumačenja toga svega, nego što imaš ni F od fašizma u tom njegove postavci stvari i na taj način na koji se on vidi, opet, znači, ono, nema toga, jel? S tim što ja znam da je to bilo ogromne kritike tada dok je Heinlein, ono, živao i pisao, da je bila ta cijela drama da njega ovi sad opet komunisti optužuju da je fašista, ali komunisti optužuju sve da su fašisti. Komunistima je fašista, razumeš? Svako koje je od njih. I tako da je ostala ta neka kao, da ne kažem, ljaga bačena je na ime Heinleina, ali ja se ne slažem da je on... Imaš to aspekt koji možda malo smrde na fašizam, ali... Zavisi od tumačenja, ali... Pa mislim, ali u suštini nije. Vladavina jačeg je vladna, što ti je vrlo ono, centralno u fašističkom nekom, ovaj, jer ono tu veterani su preuzeli vlast, ono, možeš da glasaš samo isključivo ukoliko, mislim, dobro, ne samo kad služiš vojsku, znam da mogu ti, primorani su ti nađu bilo kakav posao ako se prijaviš u civil service, da. I bla bla bla, i pokušavaju te odvrate od toga da te zastraše svakom koraku, bla, jel to kao preuzimanje lične odgovornosti, da, mnogo više je randomski, ali to nije pohvala, znaš. ne, naravno, nijedna ideologija u svojoj, ono, kao doktrinalnoj, dogmatskoj ali više formi nije, da, mislim, treba stvari nazvati pravim imenom, da sad slažem. Ja to ne tupim ništa, znaš, ne, ono pazi, kao... Brate, znaš. Te termin fašizam je bukvalno toliko razvodnjen da ne znači više ništa. Naravno. Svako je pa... to je problem. Da, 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 i onda kao ne možemo da kažemo kad daiste jeste. Jer ljudi prosto, ti ljudi ne kapiraju nijansu, ne kapiraju šta je ironija, šta je sarkazam, šta je satira. Da, da, da. I ja mislim, baš sam pričao sa jednom devojkom koja je ono, hardcore levičarka, skoro. I ona se užasnula što ja igram Helldivers 2, koji ti je efektivno Starship Troopers sa ono serijskim brojem obrušenim, jeli? Okej. Okay. Kao kako možeš da igraš fašistu koji ono pokorava, kažem, pa sprdam se, brate, to je bukvalno igra i sprdnja. Video igra, brate. Ma nema veze što igra, znaš, igra je satira, sprdnja, ja ubijam piksele, kako ne razumeš? Naravno. Ne, ti se identifikuješ sa terorističkim kolonizatorom, kažem, ne, brate, ja samo igram igru. Kao ti da. Razumeš da možeš da konzumiraš neki medij bez da potpuno sebe ugradiš tu ili da ono, naš. Apsolutno. Kao absolut. Ja imam sposobnost kompartmentalizacije i shvatanja šta je stvarno, a šta ne, znaš. I to je problem, jer oni, njima je sve im je politički, sve im je politička poruka i ništa ne mogu uopšte da, oni ne mogu stvari shvate neozbiljno. Dakle, ne umeju da se zajebavaju. Kao i svaki dogmata ili neko ko je zaista ideolog u onom nekom suštinskom smislu te reči, oni to prihvataju, kao i veliki broj vernika koji su ono, da ne kažem... Da, da, da.
Vidi, u principu bližimo se kraju termina predviđenog. Dobro, dobro. Definitivno imam još 1001 pitanje. U principu ne biti oduzimo završnu reč. U principu reci ono gde ljudi, ako imaš neke profile gde ljudi mogu te naći online ili nešto. I naravno tu je blog, reci Pa nemam kao profile. Znači imam moj privatni Facebook profil koji prosto nije javan. Da. I neće ništa, biti u principu, javan. Imam blog. Onako, znači, ako hoće neko da čita, ima tu dosta toga da se smeje ili da se iznervira. Ako se iznervira, onda super. Ako se pronađe i iznervira, to je dobro, trebalo da se pronađe da se iznervira. Ali generalno, znači, nerazumni hej debelog čoveka. Pišem te romane koje treba da izdam u nekom trenutku. To nisam stigao ni da te pitam. Dobro, neki drugi put. To je manje više to. Ja stvarno nemam neki online prisustvo jer ga ne volim. Imam Instagram, ali tu bukvalno samo delim ponekad kad ofarbam neki model. I primarno Instagram imam zato što neki ljudi imaju samo Instagram, pa da bi mogo da je komuniciram sa njima. Inače ga ne bih imao, jer ja ne volim ni Instagram i Twitter nemam, nikada ga neću imati. Odbijam da ga imam. TikTok nemam, nikada ga neću imati. Odbijam da ga imam. MySpace više nemam. To je manje više to. Znači, trudim se da ne budem na mrežama mnogo. Ok, u principu ostani na vezi, ja ti ćemo sumiram utiske samo da odradim odjavu zvaničnu za gledaoce. Dragi gledaoci, ovo je bila još jedna epizoda podcasta Laički rečeno. Moj gost je bio Predrag Kostić Janković, pričali smo o njegovom blogu, o Warhammeru 40k, tabletopu, videoigrama, knjigama. Nadam se da vam se ovaj sadržaj sviđa. Ukoliko vam se dopada, naravno like, share, subscribe. To bi bilo to. Ćao!